Komisija sadrži plasiranje proizvoda. To ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi, nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj. Dobro jutro. Neverovatne stvari se događaju ovog jutra. Evo instrumental se nekako ne čuje, a uspijem i sebe da ne čujem u slušalicama, što je samo znak da će biti vrlo interesantna i duga emisija čitava ova priča ovog jutra. Ništa živo ne radi, a u režiji sad trenutno čujem kao da sam pod vodom. Pokušat ću da bar ovaj deo do reklama nekako izguram bez tih stvari koje mi omogućavaju nesmetan rad ćelavi, a to su ton i zvuk, osnovne jedinice televizijskog djelovanja. Jako je teško ovako sad pričati i raditi, s obzirom ne čujem ni instrumental, ni... Ovo sad instrumental čujem, ali ne čujem sebe, ali to je dobra stvar, napredujemo polako. Ćelavi radi na otklanjanju kvara koji je prouzrokovan verovatno nemarnošću. Evo me, čuo se, pa neko je izvuku, znači, iz miksete. A ne, Darko, proveri miksetu. Znači, podsjeti me da polomim ruke nekome kad bude došao ovde. Šta mi pokazuješ da je u redu? Ništa nije u redu. Konju jedan. Strašno. Em radim bez Mareta, em još sam jedva ustao i došao na vreme sa velikom mukom pokušavao da dođem ovde, ali dobro, za nekih otprilike pola sata društvo će mi praviti veliki Bob Živković, koji će biti gost voditelj, s kojim ću pokušati da malo prodiskutujem dnevne teme, ako budem uspeo da ga nagovorim na to, jeli? Pošto, evo ga, i on me sad zove ovde, kaže, gde idem? Zaboravio sam. Neverovatno. Molim Sanju samo da dođe, ako može ikako da Sanja dođe ovde, pa da Bobu napiše adresu ili da ga zove sa mog telefona. Ako možete, pozovite samo Sanju. A ja ću pokušati da nekako se sad snađem u čitavom ovom haosu koji nastane. A šta ćete, živ je program, eto. Sve radi, dušo moja. Vidiš, pa nije to tvoja greška, nečija druga greška, znam ja. Nego ti voliš da prihvatiš krivicu na sebe jer si takav duševan čovek. To je prosto tako. Inače, juče, posle sastanka sa predsjednikom Vučićem, našim, kako da kažem, ocem i bogom ove nacije, taksisti prekinuli proteste. Što, jeli, samo implicira da taksisti apsolutno nisu bili povezani ni na koji način sa predsjednikom Vučićem. Evo ti slobodno telefon, samo ukreni Boba. Ček, samo ću ključom. Izvinjam se što ovako u programu trajimo, ali morat ću da bacim na krevet. Odmah ga zove i recimo on kaže ne zna gde ide. Takav je Bob. Znam da se snađe u Japanu, ali Beograd mu baš nešto ne ide od ruke. Dakle, članovi organizacionog odbora protesta taksista, to su oni što su pevali, sastali su se s predsjednikom Srbije nakon čega su odlučili da prekinu protest. Sad, ko je tu prisustvovao, nije bitno. Rekli su na molbu predsjednika država od danas, na molbu predsjednika države da od danas prestanu protesti, konstatovali smo gde su svi problemi u sprovođenju zakona unutar državnih organa i dogovoreno da će država striktno primjenjivati sve zakonske propise kada je u pitanju nelegalni prevoz putnika. Kao što je to bilo reč i do sada, ukoliko ubrajamo divlje taksiste i ostale ljude koji su se bavili prevozom, a nisu mogli to da rade. Tako da, još jedna u nizu ovih priča šupljih. Ne znam onda čemu ovo maltretiranje građana i svih nas koji nismo mogli nigde da se krećemo, ali valjda će se biti kao to dobro. Naravno da neće biti dobro, ali mi nije jasno kako to da predsjednik države rešava kao pitanje problema taksista. Ne razumijem od kada to predsjednik se bavi s time. Ali da, ja zaboravim uvijek da je to predsjednik Vučić, superstar. Ću pokušati danas sa Bobom da napravimo jednog novog junaka koji neće biti Vučić. Možda će imati neke osobine Vučića. Neće imati osobine Vučića.
jer te dobre osobine kod Vučića možda, ja izražavam bojazan, možda i ne postoje. Mislim, ili ja nisam u stanju da ih vidim, kao neki. E sad imate i ovaj Viber broj na koji možete da pišete i određene teme šaljete, koje bi vi mislili da bi mogli da se, koje bi mogli da se pomenu u ovoj današnjoj radijsko-televizijskoj emisiji. Evo, dobio sam ovdje od Maje D'Alessandro. Dobro jutro, radio voditelju. Da, dugo nisam radio sam. Jedno vreme jesam, ali sam imao i malo muziku koja je mogla da popuni čitavu tu priču ili prazninu ili kad se čovjek umori. Ovdje sad malo teže. Ali dobro, mislim, valjda ću uz pomoć vas, valjda ćete vi svi koji gledate ovu emisiju koju volite, malo pomoći i doprineti, jeli što boljem razvitku ove današnje, a vidjet ćete, bit će vrlo čudna i luda emisija, jer samim tim što dolazi Bob Živković i već ne zna gdje smo, tj. Gdje sam, negdje ukazuje da će biti ludo i nezaboravno. Miloš kaže, dobro jutro, tako se radi posao, genijalno i nesvakidašnje. Naravno, Miloše, a kako drugačije? Ma šta da se šalje? Sandra pita. Kad si bacio telefon? Bacio sam telefon Sanji, mora da zove Boba, a nema niko drugi Bobov telefon, tako da prosto, kako si ti budna? Otkud si ti budna i zašto? I zašto? Enter. Dobro. E sad ovdje imam tu još nekih tema dok ne stigne odgovor. Da ja vidim šta se tu pripremilo. Osim štrajka taksista koji kaže mi je završen, predsjednik Vučić je rekao da su drugovi taksisti u pravu i sad možemo da nastavimo slobodno da se krećemo kroz naš glavni grad. Mislim, bar tamo gde to Vesić dozvoljava. Kad kaže Vesić, naravno, mislim na njegove iskopine. I sve ono što je on prokopao tokom svih ovih meseci, najviše tokom ovih meseci. Inače, predsjednik Vučić je rekao da nikad u Srbiji nije bilo političke stranke, da političke stranke organizovano pale knjige. E sad, šta se tu događalo? To je vrlo interesantno. Ja ću sad pustiti, to je bio incident na promociji knjige zamenika gradonačelnika Beograda Gorana Vesića u ponedjeljak. Znam da hoće da prišije to opoziciji i da pokuša to da predstavi kao tipa Berlin 1934. možda i kasnije neke godine, kada su to radili jeli nacisti, to je sadašnji fašisti, iz, kako se zove, stranke, kako se veš, nacionalno-socialističke partije, da se nikad u Srbiji nije videlo organizovano paljenje knjiga od strane političkih stranaka. I to su najavili medijima. Evo šta kaže predsjednik Vučić, vrlo ozbiljnog izraza lica. Ovo je prilog sa televizije N1. Ovdje priča deluje onako sabezeknuto, gotovo pomahnitalo. Pa da čujemo šta kaže naš predsjednik. Molim režiju da pusti ovaj divan snimak, a vi uključite snimanje, jer ovo će vam trebati. Sad nemam to ni ovdje. Nemojte još, izvinjam se. Samo da imamo juče, ovdje izgleda toliko neko si igrao s pornićima. Ja sam lepo rekao da ne treba vam ton u pornićima. Dovoljne su slike, ali dobro, stavite. Evo, neko je se učio, mutirao je, ovdje sad će biti, samo da probamo sada, da li može sada, pa onda da. Evo ga. O kakvim je to bolesnicima reč? Vi znate ko je spavio. Oni ne daju ljudima da drže promociju knjige, dođu spaljuju knjige. O kakvim je to bolesnicima reč? Vi znate ko je spalio knjigu? Video sam Bastaća tamo. Je Bastać spalio knjigu? Video sam Bastaća da je to zakazivao. Video sam njega, video sam ovog narkomana Miljuša da je pretio ljudima tamo i da je jurio ljude po Knez Mihajlovoj ulici. Zato što oni tvrde da nemaju nikakve veze sa spaljivanjem knjige, ja vas pitam da li vi znate ko je spalio knjigu? Pa verovatno neko iz Srpske napredne stranke da bi im to nametnuo. Ponovo ćete nas terati da istražujemo tačno koje su lica pa ćemo vam dati i to. Ne bi bilo normalno da istražite, pa dobro, zašto ne biste istražili? Ne brinite. Ima interesantno ovdje nešto u uglu, ako primetite, sad ću vam ja ovdje skrenuti pažnju i ovdje primetim te neke čudne detalje. Ova baba ovdje u levom uglu, donjem levom uglu, evo vidite ona, ona je komentarisala, kaže, pa on nije normalan za Bastića. Što je malo ovako, jako čudno da novinar usred posljednjenja pitanja
i komentariše tako nešto. Ja ne znam, nisam gledao ko je palio knjige, nisam ni znao da su palili knjige. Ja sam čuo da je gomila obožavalaca lika i dela, književnih dela, jeli, Gorana Vesića, čuvenog našeg književnika, pored gospodina Vitezovića koji mu je, ako se ne varam, pisao predgovor ili tako nešto. Sad ne mogu da se setim, ni bitno, uglavnom je prisutan tu. Dakle, da je masa ljudi došla da pozdravi u stvari knjigu, promociju knjige Gorana Vesića koji ne znam kad uspeva da piše od silnog rada i menjanja kaldrme u Kolarčevoj ulici, mislim ako računamo samo Kolarčevu. A gde je tu stavljanje tramvajskih šina na onaj lopovski Đilasov most? A gde je premeštanje starog železničkog mosta na travu kod ušća? A gde je gondola sa tri žice? Pa pobednik, restauracija, i to ne samo od donjeg dela, nego i gornjeg dela. Mislim, torzova, to je same skulpture. Znači, nevjerovatno koliko čovjek posla ima. Pa onda preko Pane ulice, svuda su neki radovi, svuda se asfalt krpi, stavljaju betonske ploče. Grad ima da izgleda sav kao Cvetni trg ili kao jedan veliki krematorijum. Ali toliko se iznervirao naš predsjednik, oni će istražiti, jer on ima načina da to istraži. Jer time se uglavnom predsjednik bavi. Zašto je neko radio ovo ili ono? To je prosto nevjerojatno kako naš predsjednik postiže sve to i kad on spava, a da ne spava. Ali sve jedno, znači, čućete još jedan puta ovo. Kaže, to je nekad mogao da napravi pojedinac, mada se ni to ne radi s knjigama najgoreg mogućeg sadržaja, on to zna, jer on je bio recenzent najgorih mogućih knjiga ikada mogućeg sadržaja. Da, pričamo o Šešeljevim knjigama. Ovdje je reč o lepoj knjizi koja nikog ne vređa i gdje novac od njene prodaje ide za lečenje deteta. Ja... Da nisam u košulji, sad bih vam pokazao koliko sam se naježio, znam ja da oni vrlo pomažu. Da li su normalni da pale knjige? Da li da se setimo Minhena 1933? Evo, šta sam rekao malo pre? Nisam čitao tekst, verujte. Znači, znate li da išta gore može da se desi od toga? Pa nema šanse gore od toga da se desi. Spaliti Gorana Vesića knjigu. Evo, šta sve može gore da se desi od spaljivanja knjige Gorana Vesića? Molim vas, evo da mi vi odgovorite, mislim, pitam vas, moje gledalce, naše gledalce, šta se to može gore desiti od spaljivanja knjige Gorana Vesića? Ili možda, da obrnemo pitanje, pošto je najgora stvar, znate li da išta gore može da se desi od toga? Znači, ajde probamo da ispunimo želju predsjedniku Vučiću i da odgovorimo na to pitanje. Šta može sve gore da se desi od spaljivanja knjige Vučića? Recimo, da se prebaci željenički most na travu kod ušća, na samo onaj ravnu čistinu, jer most ne mora nužno da služi tome da ljudi pređu s jedne strane obale na drugu stranu obale. Tome nije ni svrha most. Pa mislim, evo, ba zna ovaj lopov Đilas, on je pravio taj most, dugačak i ukrao 500 miliona, taj most ne služi ničemu. Mada oni sastavljaju te šine tramvajske, bit će tu i, dakle, tramvajski saobraćaj. Onda, imamo Kolarčevu, 15 puta renovirana. Nikad završena. To je ono što je isto interesantno. Evo, nastavite niz, ja ću pokušati da vidim Samo sekund da pozdravim ovu jednu osobu. Milu i Dragu. Sandrina. Obećati most. Obećati most u Sirči, molim. Za 15. oktobar. A ne početi ni radove. Ovo je tema za Mara i tebe. Ima drobnjaka, pozdrav iz Aranđelovca. Nemojte. Nemojte, molim vas. Ne samo da su namestili paljenje knjiga i da je prihod namenjen za humanitarne svrhe, već su rekli i da su Đilasovi ukrali 62.000 od tih para. Pa to je strašno. Pa njegov, pa ja verujem. Pa znaš šta je sve spremna današnja opozicija samo da bi se domogli vlasti, a da ovi ne siđu, a da ovi dođu i da ovi daju ništa, a da mi uzmemo sve. Mislim, tako nekako. To je prosto nevjerojatno. Kaže, gdje pročitati tu knjigu? Gore je pročitati knjigu. Bravo, Tsunami. Tsunami odlično to napisala. Samo sekund ovdje. Da ja pošaljem ovdje što se poslati. Da. E, tako. Stanislav poslao meni Mareta kako nešto izvinete tupimo. Ne znam što smo pričali tada. Malo je nezgodno. Da dođe on u Kučajnu, da vidi nestali neki pilići.
Zadnje što je viđeno, duh Fredija Merkurija. Miloše, odličan predlog. Molimo predsjednika Vučića ili ljudi iz kabineta predsjednika Vučića, ako ih ima, ili je on ljudi ispred kabineta predsjednika Vučića, jer ljudi, to je on, da vide šta se desilo sa Pilićima u Kučajnu. I, dakle, da vidi šta je sa tim duhom Fredija Merkurija. Mislim, ako je to sve okej, da onda to vidimo da negde objavimo, ispravimo, otko znam. Gore čitati tu knjigu, mislim da je to zaista... da je to zaista... Ljubite, Darko. Da je to zaista gore nego jeli spaljivati knjige. Ja, do duše, nisam za spaljivanje knjiga, ali ja ne znam sad i da li je to istina. Mislim, to je veliko pitanje. Ima neki snimak. Ako ima snimak, dajte da vidimo šta se tu događa. Da, ovo je Sandrini upućeno. Obavezno pogledati. Isterivanje porodice iz kuće sa sve ženom obolelom od kancera. Da li je to, predsjedniče Vučiću, gore od spaljivanja knjiga Gorana Vesića, čuvenog književnika iza koga stoje mnogobrojna dela, kao što je knjiga Kocka je bačena u kaldrumu, mislim na kaldrumu, to je priča kako je nastajala Kolarčeva, jer pre toga ona nije postojala, kao ni Trg Republike, jeli koji ste vi tek svečano otvorili i time napravili prvi trg koji će osvanuti u Beogradu, evo, 2019. godine. Da, dobro, čula si, Sandrina, dobro. Gore ležati u zatvoru 20 dana, kaže Kata Dobrosavljević Bakoč. 20 dana u zatvoru? Šta je to ništa? Pa 15 dana je samo Vulin bio u vojsci. Pa to je ništa, zatvor je, to imaš ti obroka dnevno, to je milina. O, Bože. Kao da je to, pa neka sad možeš misliti mudrost, ali dobro, stižu vaši predlozi. Znači, šta je gore? Pitanje dana je, šta je gore od spaljivanja knjiga Goranu Vesiću, pošto je predsjednik rekao da ne postoji ništa gore od toga? Evo, ja vas pitam da pomognete, da zajedno nađemo odgovor na to pitanje i pomognemo predsjedniku Vučiću da se ne nevira čovjek onoliko. Ste videli vi koliko je on zapenio? To stvarno nije u redu. Nemojte zvati, što kaže moj kolega Marko, mi ćemo zvati vas, ali Marko će zvati vas kad bude došao, a ovdje će mi se uskoro priključiti i pridružiti Bob Živković, naš, šta Bob Živković, šta predstavljam Boba Živković, samo ako nađe košutnju, da bude gost, voditelj ovog jutra. Kaže, pozdrav, evo gledam snimka za Lepše jutro, vesti sa TV Prva, Srđan. Ajde da vidimo, samo da ću uspjeti da pustim, moram da pustim i ton ovdje. Pošto isključim ton, da ne bi izveketalo ovo što vi šaljete, nije da mi smetate, nego ne možete se raditi. To je samo. Oprostite, molim vas. Evo sad ću problem. Molim režiju. Noge u selu Ljuljaci u opštini Knić. O njemu je pre 6 mjeseci brujala cela Srbija, a upravo to pile izraslo je u kokošku koja već nosi jaja. Razlik je u odnosu na ostale koke nema, kažu Jeremići. Znači ni manju živi kokoška sa tri noge. Isključit ću to, morao sam da pustim ton ćelavi da bi čuli šta priča Lepojka. Prosto je nevjerovatno da u vestima možemo čuti šta se dešava sa piletom sa tri noge. To je jako, jako interesantno. Dobro, bre, dobro, evo sad ću. Nego stiže gomila poruka. Samo da vidim. E, Dare, ne radi stream. You are so funny, you should be comedian. In Azerbejdžan. Sandrina, duhovito, napada... Predrag Žikić, Đilas, zatim Đilas, Vesićeva knjiga. A evo kako izgleda Vesićeva knjiga. Vidite, font 48, ma kak, 72, ma i već. Ali mislim, zaista je ovako dobra, ima dosta, vidite, sami likova. Pitanje kako se završava na kraju. Na kraju totalni obrt. Na kraju Boško. Piše Boško Obradović i ovaj manji, kako se zove, što... živi u ananasu na dnu mora. Dobro. Radi s tim. Kako radi s tim samo kod tebe, kod ljudi? Ne radi s tim, vidiš? Pa ti lažeš ljude, ti si s televizije, normalno da ćeš reći da radi s tim. Ovi iz režije, mislim, ovaj Ćelavi, on dobacuje kako s tim radi. Ajde, molim te, šta će televizija drugo da kaže, nego radi s tim. Ovo je razlog Mareta. Mare je inače bolestan, uhvatio ga neki virus,
a ima i tu premijeru sad u petak, pa neka ga malo nek odmori, 39 temperatura, amator čovjek ima 40 godina, pa ne bi da ga nešto ovdje potkači. Treba mi se sruši ovdje. Mislim na Boba Živkovića, duše Bobi mekan, pa ako padne, imaće gdje da padne, ali Bob još nije došao. Dobro jutro, gore kad kažeš da ćeš se osvetiti Ćuruvi ili kažeš 100 za jednog i onda to ljudi zaborave, to je najgore, kaže Goran Simin. Na koga li je mislio, ja ne mogu uopšte da se setim toga. Dobro, Jordanović Milan poslao ovo, Tebra ne mora za ovo više, samo sekundim šta ovo piše. Tebra, ne mogu ja ovo više, palim preko, našao mi ortak jedan mali parkić u Minhenu, evi ga, ono, snaći se, ovo je genijalno. Poruka našeg pobednika. Ovo je, dakle, pravi razlog zašto je pobednik nestao sa Kališa, to je rekao. Evo, imate ovdje priliku, pročitajte. Ne može više, odliv spomenika imamo, ali dobro, napravit će naprednjaci bolje, starije i belje spomenike koji će krasiti naš grad Skoplje, ovaj Beograd. Tako da, eto, vidjet ćete kad budu renovirali i spomenik knezu Mihajlu Obrenoviću, tamo na Velelepnom trgu Republike, koje je sada mesto gdje kultura se gaji, gdje ima predstava, gdje ove, kako zove ovo, to filharmonije, te ovo glupost, to gdje oni sviraju, bre, imaju šatori Agi Hasan Nagije, ja sam vidio one bele, lepe šatore. Teo je on kuće male krečene u belo, ali međutim nije se isplatilo, a nije zavili dozvolu. A on voli sve to po zakonu, on je legalista veliki, kad kažem on, mislim na Vesića, a kad kažem on, mislim i na Vučića. Tako da potpuno ne znam ništa pričam sad. Dobro, predlažem vama dvojici da dođete jedan vikend sa familijama na Bajski kanal, da se malo zezamo. Lepo izgleda. Preneću Maretu. Hvala na pozivu. Nataša Stojanović kaže, sve je gore, kad padne kiša, duva jaka košava. A jest, da, jel pada kiša, a? Dobro. Dobro jutro, veliki pozdrav za vas, gospodari jutra, neka je sila sa vama. Ja samo ne znam kako da ja sam sam ovog jutra, ali hvala. Strogo poverljivo. Dobro. Ovo je bilo strogo poverljivo, pa ne mogu da pročitam. Darko Care, ta baba je bila u autobusu za Beograd i predstavlja smrt SNS. Šta pričate? Šta vam je, ljudi? Dveri. Petar poslao nešto. Protest opozicije. Šta vam je ovo? Protest opozicije protiv promocije. Pa to smo puštali. To smo puštali juče, Marko i ja kad smo radili na potrebe. Puštam dva puta. Dobro, kad već čitaš poruke, moram da pitam kad ćeš me pozvati da se napokon upoznamo. Potreba mi je tvoj humor i uživo, kaže Sanja. Sanja, moj humor uživo je baš skup i onda ja ne znam da li mogu. Kaže, Sima Kosmos sa megafonom, pa nije moguće. Pa da, Sima Kosmos je bio, to smo juče pričali, kako Sima Kosmos za godinu neki skup opozicije. On se predstavi kao opozit tome, znači opozicija opoziciji i brani negdje valjda stavove vlade, vidite da stalno iza Vučića. Kad se ne vidi, onda proviruje. Uglavnom Sima Kosmos, čovek valjda osuđen za silovanje sobstvene žene, ali ovi su rekli što, pa kako? Pa ne možeš silovati valjda sobstvenu ženu. To je prosto nevjerojatno. Petar Žikić isto poslao još neke detalje iz knjige Gorana Vesića, našeg čuvenog književnika. Ovo je ona reklama za McDonald's, pa prepravljena, gdje ljudi počinju, počinjem iz mjeka, pa je Goran Vesić, možete postaviti ovo, nije to toliko strašno, obožavam arhitekturu. Evo ga, Goran Vesić, počinjem iz mjeka, tako da je to on. Samo sekunda vidim šta se dešava. Dalibor Mić kaže, kao Zenonovi paradoksi iz antičkih vremena. Postoje Vesićevi paradoksi. Što više piše knjige, to je dalje od književnosti. I što brže slaže kocke, sve mu se više rasipaju, kaže Dalibor. Mare tu brzo poravak. Ma nema, ovo je virus koji protrči samo dva dana i to je gotovo. Nema tu šta, je to njega sutra već. Jer mora. Nema šanse sutra ni sam.
Vučić nikada u Srbiji nije bilo da stranke pale knjige, kao što nije bilo ni juče, da pale kuću novinara koji piše o kriminalu te stranke u sred noći dok on s porodicom spava, to je bilo, kaže jedna Maja. I to je tačno, a prenosi Lukša. Eto vidite, gore od spaljivanja knjiga je recimo kad spališ kuću novinara. Je li gore? Možda ja grešim. Možda ipak gore spaliti knjigu Goranu Vesiću. Ja vidio sam u studiju. Hvala ti Bože. Idemo na reklame, taman da uzmem i svoj mobilni telefon i nastavak odmah nakon reklama, vada će mi se pridružiti ovdje Bob Živković. Stigo je Bob. Jao, pa kako je ovo lepo. Eto, namučio sam se, ali dosta je bilo. Idemo na reklame. Dobro, pored mene je gost, voditelj Bob Živković. Gde si, Bobe? Jo, nisam gost, nisam voditelj. Ovde toliko često dolazim da sam domaćin. Što je tako nisko? Ne znam, znači me majka tako grodila. Kako piti, što si nizak, što si debel? Što ne podigneš tolice, čovječ? Ne znam, možda sam ispustio kad sam se... Da prestiš, pustio si. Kod mene pneumatika. O, Bože. Samo vidim. Dobro, šteta što je Mara otišla na posao, baš sam teo da je pozdravim i da je poželim srećan rad, ali eto, pobegla mi je. Bobe? Ovo je prvi put posle dobri 30 godina da mi neko pozove sa tom rečenicom sam, hoćeš da dođeš. Da, ali što ne gore, muška ti je upotila. Da, niti bio muško, niti bilo pred ljudima. Da si bezobrazan, kako nije muško? Nemoj da odbijaš. Ne, onda. Udaraš ime, daj što daš, brate. Nema tu sad biranja mnogo. Da, kad imaš 200 kila, ko može da bira? Nema, to je za skilažu. Ko je radio? Pa ne, Mare je bolestan, dobio temperaturu, razbolao se. I rekao, ajde, ko će bolje da... Da sa mnom ovdje zbori. Obavim 20 razgovora, svi me odbiju i onda dođem do Boba. Ne, što pričaš, prvo si mi izbor bio ti, a onda Vesić. Ali Vesić ne može, pošto piše drugu knjigu, drugi nastavak. Pobego. Knjiga druga se je pobego. Triler. Kako je da oforaš da mi se čao? Pobeći iz Beograda. Jesi čitao Gorana Vesića? Da, čitao, jurio ga. To ti kažem. Može još trči sad, ili da kod Smedereva. Pa nije, on ima obezbeđenje, vidiš ti da on... A trčali su i oni. Da, ali jesu, zato što je ta masa obožavatelja htjela da ga ukida. Iz ljubavi se. Jesi ti to doživio? Znaš me tolike godine, niko te bre nije jurio. Jeste, juče tri grupe deca su me jurile po muzeju, ja sam bežao. Deca? Ono, deca, ostale škole. Au... To od malena počinje tako, to nije... Bože. Nije lako. I jesi i pročitao? Nama književnicima. Nije bre, kakvi bre. Evo ja znam, mislim, pišem knjigu već duže od Vesića, verovatno. Pa nije, ali ne znam kada je on napisao knjigu, mislim, s obzirom da puno radi. Ne znam uopšte kako to ide. Evo, veliki zagrlj je za Bob. Odmah svoje žene počne da te grle. Izložba je fantastična, ljubim da pukne. E, vidiš, kukaš, nema žena i onda iznudiš ovako pucanje ljubavno. Da, to je. Nema šta ne može uz malo ponižavanja da se postigne. Dobro, uz malo više ponižavanja. To je dobro sad, da. Evo ti sa izložbe. Jaaa. Ovo je poklončić. Hvala, Bobe. Vidiš što je dobro. Uju. Da. Nećeš verovati, manja informacija... Evo, ako ću da pokažem koja kamera pa da mogu da izlistam ovako da vide ljudi. Ova, evo vidite kako to izgleda. Kad Bob radi, vidite, genijalno, evo mi se sviđa. Manja informacija o tome da je moja izložba, ali je strašno velike dve stvari. Prvo, izložba ilustracije i stripa, što se kod nas ne događa često. Ovo ti je genijalno, ovo se sećamo ovoga, ovo ti je stajalo. Sve u redu, Jasminka Petrović. Jasminka Petrović, da. Pozdrav za Jasminku Petrović. I opet kreativni centar koji je imao hrabrosti da objavi tu knjigu ilustracije. Čekaj, moguće da treba hrabrosti tebe da neko objavi? Da, ja sam ilustrator, treba da bude tekst. Samo crteže objaviti kod nas i jednog ilustratora knjigu. Bože, ja pišem tekst. Pišu mi ljudi tekste, radi knjige. A ljudi, ne pišem ti ja. Ovo je bez vas, to je bilo besmisleno. Sam ja glavni junak i to mi nije prijelo i plašio sam se, ali u principu...
funkcioniše. Jesi stavio moju karikaturu? To ćemo na tvoju knjigu kad te budemo jurili. E, može. Hoćeš da optrčiš jedan krug na sajmu? Može. Možda se ipak mrak plaši tebe. Odlično. Da, to je moje najpolitičkije. Hvala ti za poklon. Sam dobio tu kesu. Dobio, nije kesa, nego torbica. A, to je to. Nema kesa. Buvi, kako si dobro. Ti si bijela ovca. Da. Za razliku od onog ministra policije koji je tada bio crna ovca, da sećam. Je sveći tada? On je s brkovima. Ne znam. Pa da, on je nešto kao imao neku stranku crna ovca, nemam pojma nešto, ja tako. O, je ima potpuna glupost. Ti ne samo što ove, nego da te progonete još iz prošlosti. Duhovi prošlosti su tu. Ja sam mislio da ti i ja kasnije, malo samo da protrčimo ovo, pa kasnije negde oko, šta znam, oko pola osam da krenemo sa pričom, pošto ti si poznat po tome što stvaraš likove, karaktere i tako dalje. A bavio si se i baviš se još uvijek naučnom fantastikom, tako? I mislio sam da izmislimo nekog junaka. Čekam zamku da je... Nema zamke. Nego da izmislimo ti i ja junaka, koji bi bio negde zaista junak, šta bi on morao da posjeduje da nam pomognu gledalci od karakternih osobina, a možemo i kontra, možemo i antiheroja. Znači, šta ti je volja? Ne, antiheroja ima previše. Daj, pa to sam da vidimo kažem. Kako višu se junacima. Upravo jedan je tu, sedi i uvek posmatra sve, pa rekao da napravimo nekog, možda superheroja, srpsku verziju. Šta bi imao moći, šta radi, koga spašava, zašto to radi, da vidimo da napravimo to. Razmišljam, mislim da to imam u knjizi. Već imaš u knjizi? Da, već sam ga uradio. Onda to ništa. Onda... Možemo ga nađemo pa da čitamo to, a posle reklama, na primjer. Ali dobro, da spisimo mi još jednog. Može i to. Ne mora bude superheroj. Jel ti imaš superheroja? Mislim da je super Srbija. Jesi, to je super heroj, da. A možemo li mislim ovako? Viš da ova djeca imaju uzore neke čudne ove danas. Pa je malo, a? Pa možemo probati. Da. Nisigno ćemo se složiti šta su... Te super moći koje nam trebaju, ali možemo probati. Nevidljivost. Mislim da nema bolje moći. Super blok, na primjer. Super blok. Da ide sa Facebooka na život i samo te blokne i nema... Znaš, pa mislim da je sedo samo u toj sobi i promoli sa svoj knjigu. Kocka men. Tamo gde fali, recimo... A ne, aha, ti blokovi. I razumeš? Kao Tetris, onda ih obrćeš onak da ne nađeš pravu stranu. I onda plop nestane cijela terazija. Upravo Tetris igra Vesić u Kolarčevoj ulici već duže vreme. Ne, ja sam odvalio terazije, nije terazije, nego Trg Republike. Samo nestane kad se sklope kockice. Sve iz početka idu nove. Dole je bezdan, jedna bezdan koja je popunjena peskom. A da, a promociju je onda bio Pac-Man, onda on beži, a mi ga juri u tkt. E, da, on je bio Pac-Man, stvarno. A ko je bio Donkey Kong? Drobnjak. Da, jer sad odmišljam da li misliš na mene. Ne, ja mislim na tebe, nijedan ti si mi bre gost. Ne, ja sam Bure koji juri u tkt. E, da, ti... A ja sam onaj majmun što baca dole. Mada sam ja sitan. Ne, ti si onaj čikice kako ga nosto pobara i urićima. E, to. Popre se do prve lestvice i onda gotovo. Eto, možemo igrati igrice. Eto, možemo i. Evo, umjesto heroja, pošto već imaš u knjizi, počitat ćemo tvojeg superheroja, da smišljamo igricu. Da. Prva srpska niskobudžetna igrica. Jok, nego će visoko budžetno. Nećemo visoko, zato ti kažem, niskobudžetnu igricu. Da li će biti naučno-fantastična, da li će biti kao, ne znam, Game of Thrones ili ona igrica koju ti igraš, a koju sam opet zaboravio kako se zove, koju si mi rekao da skinem. Među vremena sam prošao tri igrice koje sam igrao i zavisno. Sad sam zavisno od mobilne igrice. Od mobilne igrice? Da, to je najgore. Ajde, prema. I to sam našao na internetu, kao šta je najgora, koja je najgora igrica, ta i ta. I tu si igrao. Pa daj da vidim da li ja mogu da prekinem, ne mogu. O, svašta. Tako da ne treba igrati. Dobro, jutro drugari, sa vama svako jutro lakše početi. Lakši početak dana. Pozdrav za gospodina Boba. Hvala. Bobe. Eto, gore bi bilo da neko ukrade. Da, pitao sam ljude, pošto je Vučić na konto ovog spaljivanja knjiga. Ja ne znam da je bilo spaljivanja, ali nisam siguran, nisam video. Ko je Vesićev? Da. Ne, nemojte ljudi, sačuvajte to. On poredio je to sa Berlinom ili Minhenom 1933. Ne mogu se setim. I onda je rekao, ima li išta gore od toga nego spalite knjigu Goranu Vesiću? I onda ljudi sad šalju meni šta je to gore. Naravno, mnogo stvari je već pročitano. Recimo, gore od toga je srušiti noću deo Savamale i nazvati nekog kompletnim idiotom i taj niko da nikad ne odgovara za to što policija nije došla, a što je čovjek umro zbog toga. Naprimjer, ja se crnjak, znam da ti ne voliš to,
ali recimo, mnogo toga su ljudi sad naveli tu kao primjere, šta je gore. Ovaj most željeznički stari, to si čuo da će premjestiti sad... na suvo i staviti kafanu unutra. Kafić i kafan. Ja imam dva druga koji su malo pritupi, oni su objavili knjigu i niko nije čitao i ostali su sa punim podrumom svojih knjiga. Aha. Tako da negde ovo je reakcija, oni objave sa idejom, znaš, niko neće čitati Vjesićevu knjigu. Oni su to uradili da bi napravili frku, da bi ljudi došli i da bi mogli opljuviti. Tako da ti je reakcija... A šta je to marketing sada? Šta ako su opozicija i vlast napravili marketing oko Vesićeve knjige? Inače, ko bi kupio Vesićevu knjigu? Znaš kako, kad se neko dernje sa terase, ili je blesav, ili je političar ako imaš publiku. Ali razlika je samo u toj publici. Znači, Vesić da objavio knjigu, ostao bi kao svi ovi moji prijatelji koji nisu prodali knjige, sam sa svojom knjigom, jer ko to hoće da vidi i da čita. Ili ćemo da mu damo publiku, pa će da se diže cirkus u tome. Ti imaš, sada u nedelju počinje sam knjiga. Da, znam. I imaš milion dobrih knjiga, imaš milion izdavača, imaš cirkus od stvari koje su ljudi uradili tokom godine i pričaju o Vesićevoj knjizi. Znaš, kao što je Kija bila prošle godine. Znam. Znaš, prosto ne bi smelo to da bude... Kija Hazard. ...tema našeg interesovanja. Mislim, zamisli i proveli smo, šta, mjesec dana pričajući o Vesiću i knjigama. To je toliko ružno staviti tu isti kontest. Znaš, prosto baviti se... Naravno, ali vidiš da je Milan Vitezović radio predgovor, valjda, za... Morana Vesića, se to malo iznenadio. On beše direktor televizije pod Miloševićem, ili tako? Jel tako? Nešto ili nečeg bio, tako da nije mi iznenadilo. Pa je i to što kažeš, to bi ti iznenadilo. Mislim, nemam predstavlja, čekam te godine. Mislim, u ovim godine već treba da prolupam, tako da to valjda dolazi sa godinom u neku trutku. Vučić rekao da bi možda i sam prisustvovao promociji Vesićeve knjige, samo da je znao gde se država. To Vesić se štekao. Kako? U progresu, pazi, baš je bio skriveno. Kako izgleda njegov radni dan, jer gleda gazda, ne gleda. On uzme pa piše knjigu, onak, fuck! Ne, ono, sitno dok ne gleda. U progresu je bila promocija knjige. Znači, napolju smo zilion kola, crnih audija, obezbeđenja, svega, ali Vučić nije znao gde. On bi došao. Nego ni ona će čita gluposti. Mene više interesuje zašto nije došao. Ja sam se to i učio zapitao. Pa neće čita gluposti. Možda mu nadgovara žanr, znaš, jer ovo što Vesić piše je naučna fantastika. Ovi momci koji su došli ispred, oči ja čitaju glupost. Pa ne znam, ne znam. A ovo što Vesić piše je naučna fantastična pornografija, arhitekturna pornografija. Gledaj, već 10 puta si rekao ovo što Vesić piše, to toliko neprijatno zvuči. Nemoj tako, da te poviš da je pisac. On je spisatelj. Prvo, evo, ja sam crto knjigu, tako da možda je on crto jedan Beograd. Skice, kako će da izgleda gondola? Ne. Ne znam, ako neko ima primjerak knjige Gorana Vesića, neka pošalje. Ja bih volao da ga imamo ovdje i da ga izložimo tu. Ne da je čitam, samo da izložim. Ne čitam ja svakog... Vesić ili knjigu? Ovaj glupost. Knjigu. Vesić bi radio u prirodnoj veličini da nas uvijek podsjeća da je tu. Ti bi bio sretan, u stvari, da umjesto mene došao Vesić ovdje da možeš s njim sada da ovdje kreneš. Ne, pa ne bi ja razgovarao nikad s njim, pa ti znaš mene. To bi bilo dobro, mislim, jer on sedi ovdje, ti ćutiš i ignoriš. Da, on priča jako. Blok, dečko, blok. Live, blok live. Ne bi ja pričao njega, nikad ne bi ni zvao u životu. Znači, to je ne. Tako, da. Ma kako je, ja pričam samo s ljudima koji mi prijaju. Zamisli da mi je njega sad. Da, sorry, ne možeš da pričaš, a nema psovke, a nije primjereno ujutru. Što nema psovke? Ima psovke. Ujutru? Pa ja, meni psovke ne pokoja. Da, ja se toga plašim osnovno, zato mucam, sorry. Svaka pokaz zamucam, onda treba da ide psovka, ja sam se blokirao, ma ne. Izbaci sebe, pa nemoj da se kočiš, ti si umetnik. Što bi rekla moja majka, deca slušaju. Što nije problem, nego ona sluša, pa će da me ubije što deca slušaju. Dobro. Samo da vidim što još kaže narod. Na dve strane se dopisujem, pokušavam da se izborim. Čekaj, ti to radiš u radiju Štenić, ne volim u kafani da me neko radi. Dok pričamo, ti uzbučen da gledaš. Jesi vidio da moram. Stižem i ovdje na Viber, odavde puštam muziku, odavde nivo muziki. Ovoj ćelavi ne radi ništa gore. On je tonac. Ja pogledam koji ćelavi. Čekaj, malo pre si imao jednog ćelavo gore. Ne, jednog obično gore, a sada ovo ćelavi. Imamo režiju, imamo realizatore, imamo gore četvrti. Imamo ćelavo. I onog iznad svih ostalih. Ne, ma ćelavi nije iznad svih ostalih. On je samo ćelavi od ostalih. Koji uopšte nisam ćelavi, mislim. Ja sam nizak, on ti je ćelav, jer ima neko ko ti odgovara. Nisi nizak, ti si seo dole, viš kako. Ja sam nizak. Nisam seo dole, sam progutao stolicu. Ja sam nizak.
tu stolicu će vaditi iz mene kad budem izlazio iz studije. Ne vjerujem da će vaditi. Da. Zadrži je, brate. Da, donesi koji ćete ti uspomenu našu malu televiziju. Vesić bolje piše od Mire Marković. E, kaži mi, ili imaš nekog, kako se kaže to, favorita od knjiga, ali da ti nisi, mislim, umešao svoje umetničke prste u to? Domaćeg, stranog, nekada. Može, sad, za ovaj sajam. Aha, ne znam. Zna se već što će ne zraći. Ne znam, ja ne znam. Ne znaš? Ne znam, pa zato se raduje, meni je nedelja. Uh-huh. Ja nedelju provedem, celu nedelju pokušavajući da dođem do kreativnog centra. Od štanda do štanda i vrištići na sve što vidim, tako da... A oni opet nisu normalni, svako njih ima po 1000 knjiga godišnje, tako da toga ima prelepi i prelepih stvari. Vidjet ćemo. Dobro. Mislim, ja ne znam, ja ću biti... Kako sad u nedelju? Je 20. u nedelju. Da. Onda 20. počinje i do 27. A ja sam 26. tamo. Imam temu, imam... A ti si petkom kada nema ljudi, ja sam u subotu i nedelju kada ima ljudi. Ne znam, 26. Jer imaš knjigu? Nemam knjigu, zato idem tamo. Idem da... Pričam... Da uzmu te kupi knjigu. Na štandu izdavačke kuće Rete ću biti i pričat ću o tome zašto nisam objavio knjigu za sajam knjiga vaš. Zašto nisam Vesić? Ili treba imati bedž, nisam Vesić, pa da imam knjige. Ne budi Vesić. Nemoj da si Vesić. Ja idem zato, zaista. To mi je inače tema, ljudi će doći. Znači ja treba da pričam o tome zašto nisam objavio knjigu baš za sajam knjiga. Ne, evo, vidiš, ovo je sad ta situacija koja mene nervira kod tebe i koje se plašim. Mi pričamo o njemu i njegove knjize. S druge strane, ja opet nemam... Dam pozitivan primjer, a ubiđen sam da postoji 100 savršenih knjiga koji će biti ove godine novi na sajmu. Nego ne pričaš o tome, nemaš spremno te podatke, a imam podatke što je ružno. Znaš, ali ne može jedan Vesić da prismrdi bilo kome od tih 100 knjiga koje su dobre. I onda... Nemoj da računaš Šešelja, Kiju Kocka... Dobre knjige, Kija i Šešelj ne spadaju dobre knjige. Ne znam koje ste objavio knjigu ove godine. Eto, zamisli da se moja čak isto našla, onda bi ja bio u toj kategoriji. A izdobre ovaj Vesić, a i ovaj Mitrović. A dobro, ti si čovjek koji radi to godinama. Meni će ovo biti knjiga prvenac kao Vesiću. A što ne uradiš? Nisam rekao prvenac. Moj Beograd. Nije tvoj, nego je moj Beograd. Njihov Beograd knjiga. Ja ću njihov Beograd knjiga napišiti. A to bi moglo... Šajam se, moja knjiga se zove Mrlje. Dobro, opet o njima. Prekini. Nije o njima. Nema veze s njima. Moj lični život, nešto između biografije i fikcije. Nešto kao Hodorovski, samo lošije. Nešto kao Bukovski, samo mnogo gore. Znaš, kao da sam pisao pijan, a ne pijan. Sari, možda sam trebao da gostujem, da, može da se Mare razboli posle sajma. Može. Da onda pravimo emisiju da pričamo šta je bilo savršeno na sajmu. Jer to je jedini trenutak u Beogradu kad otkrivaš iz dana u dan sve lepše. A dobro, dok ajde, pošto ti voliš da pričaš o lepim stvarima, evo, ne moraš da pričamo sad o tome šta će biti na sajmu, aj vidjet ćemo. Čekaj, pa, ako je ovo informacija, to je novost, lepo. Te ružne stvari nisu novost, to je onako, opet se to... I ovo je novost, isto, Vesić je pisao knjigu. Novost je Cargo. Da, prekinuli smo taksisti štrajk, od danas možemo slobodno da se krećemo ulicom. Aha, kad bi, da. Dozvolili su nam. Dogovorili su se sa predsjednikom Vučićem. 10 dana se vozim Cargovom, savršeno, ni jedna najmanje neprijatna vožnja, savršene ljudi, savršeni momci. 10 dana sam blokiran u gradu i 10 dana pozoveš njih i provezeš se. Nijedan put ni najmanje neprijatna kola, ni najmanje neprijatni ljudi, tako da užasno pozitivno iskustvo. Izvadio sam prvi put životu karticu zbog ovog štrajka. Ja sam morao. Nešto... Mislim, zato smo bili taoci, zato smo morali. I... Upravo smo bili. Ne volim to što ovdje uvijek smo nekako taoci nečega, ali to je izgleda... Mislim, moje pitanje je bilo, ako se svađate, pa tucite se među sebe, nemojte mene da maltretirate, ono spaljivaće sljedećeg na mjeseca nekoga na terazijama da bi se izborili za Evo, svoje. Evo, Gojko misli da je blokiran, pa da ga demantujem. Dobro jutro, Dare i Bobe. U posljednje me ne čitate. Možda sam i blokirao. Nije druže moje, nego imam mnogo... Blokirao, ja nisam teo. A on je... Sad došao, ni ne zna da blokira. Verovatno vas je naljutila neka moja ranija poruka. Hoću da vas izvinim, nema potrebe, druže, veruj mi, nisi blokiran, nego jednostavno toliko poruka stigne da mi ne možemo da postignemo da pročitamo te poruke. Jako je teško se snaći u čitavoj toj priči. I problem je glavni scenarista. Duško, šta je ovo da im samo? Nije nađena stranica. Izvini, ali nije nađena stranica. A Ivane? Opet ti nisu čitali poruke. Ne zve, da ti ne zvone poruke. Znam kako se namješti, slučio sam. Čujete da zvone poruke?
Nešto vole naš narod da se pravi pametan, pa to je... Znate ću ja moj telefon sad da čitam svoje, možda je neko moj budan u ovo doba. Vidi, brate, tu, 100%, možemo zajedno... Ma nema kod mene nikog budan. Možemo zajedno se zezamo. Mislim, zabrinulo bi se. Eto. Ovaj, dobro, pozdrav. Sandrina. Jesi ti rekao? Ne. Reklame, ko je rekao reklame? Neko gore. Ne sam da pogledam nikde. Bože, ti si! E, aj posle ovoga, zašto si samo da najavimo? Hoćemo da pravimo prvu srpsku niskobudžetnu igricu. Mislim, to možda bolje. Pa kako god. Krenu, pa krenemo da vidimo što će da ispadne. Kako i u da se... igrici ti treba čovek. To ide po kaldrmi prvi nivo. Da vidimo šta su prepreke i kako ih prelaziš. Znaš one stare fore. Šta je kraljica na kraju? Finalni boss. Bravo, da. Kako da se zove? Da napravimo i možeš poslije da nacrtaš pikselizovanu verziju svega toga, ja bih napravio da bude kao old school, kao igrice što su nekad bile. Space Invaders, retro, da, taj fazan. A? Space Invaders. Sveći dobra igrica, bre. Kako mi se digne Space Invaders? To je jedan od prvih koji sam igrao u životu. Kad mi sad pitaju klinici da li znam koja je koja igrica. Ma, ja sam stario tebe, ja sam godišnji tvog oca. Šta, prijeć? Nećemo godina. Da, da imam nevjerovatno broj godina. Koliko imaš godina? 46. 58. Šta si samo ja sam samo zaostao, ali u stvari... Nezreo, ali u stvari sam mator. Ja isto, meni to si kaže. Znači, nisam naučio da stari. Veliki Bob Živković, gost, voditelj ovog jutra. A, vi možete da šaljete predloge za naj nisko budžetniju srpsku video igricu ikada ne napravljenu u Srbiji, koju ćemo pokušati mi da ne napravimo ovog jutra. I vašu pomoć, može i scenariju za igricu. Može i to bi bilo isto dobro. Pa šta vam padne na pamet, eto vi pošaljite na broj Vibera, ispisat će naše kolege tu broj Vibera, da ne bi čitao, pošto ni ne vidim svojim naočarima, moram da izvedim nove naočare. Pa se onda vraćamo posle reklama. Eto. Kaže, dobro jutro, Dari, Mare, ne znam da ljudi vide da na, nije Mare, nego... Ja sam Mare sa onog AliExpressa. Nije. Fake Mare. Ili je Mare Bob propo, ili je nešto drugo. Dobro jutro, Dari, Mare, vedno na gledu vaše emisije. Pa nije Mare tu, Mare bolest. Mislim. Evo ga ispod mene, ja sam seo na njega. Eto, tači, razboleo se Mare, seo Bob na njega. Dobro, sa Facebook stranice Čuvari... Vatre, izvinjam se ako ste to već puštali. Puštali smo sve, Miloše, ako misliš na onu Jurnjavu ili već ne znam. Kaže, napravite visoku budžetnu igru od 100.000 miliona, biliona evra pod nazivom Obnova Beograda. To je pa da, to jeste. Ne, ovo je, imaš, to je sad ovo što ja igram, one razne mobilne igrice izgradnje gradova. Znaš da imaš klikćiš pa ti se prave kućice. Mi imamo kontra. Dobiješ na početku napravljen grad, onda ga rušiš jednu po jednu stvar, dok ga potpuno... To uopšte nije loša ideja. Pa nije loša dok ideja. Dok ga ne zatreš. Da, možda bi mogla, ali ne može se zove Obnova Beograda, mora se zove nešto drugačije. Novo. Kao no. Grand Theft Auto, samo nešto, tako nešto, nemam pojma ni ja sada. Dajte, mora naslov neki da bude, a i Obnova Beograda. Pa ima već ona igrica Tropico, recimo, gde ti zidaš, praviš na onom ostrovu, gde si... To su te, ali da. Samo kontra ideš. Napravo, imaš gotovo sve gotovo i onda treba ga vratiš do kamenog doba. Da, da, da. Do zadnje kockice. Pa to kao može civilizacija. Ne, može se ove kockice, oni onako član, tako pa, da neće se buniti za copyright. Neće se buniti, što će se buniti. Tako da kontra, ono. Ovo je, neko je napisao ovo je kocka Vestris. Kockica mog detinjstva, ovo je kockica tog detinjstva. Da. Neko je napisao Vestris, kao Tetris, samo je Vestris, nemam pojma. Da, pa to radi, da. Ali nikako da mu se uklopim. Pa ne može se uklopiti. Vidio si ono tamo kad idu kocke s jedne strane, kocke s druge i nema nade. A šta je ovo? Ne znam da si video. Ovo je neki spomenik ili šta je ovo? Zeleni Beograd. Pa kad me pošaljete na stranicu i onda ja sam moram tu da pogađam šta je ovo, ko je ovo, ovo je zašto? Mislim, neko je napisao. Model Nina Dekić. Ne znam. Ne razumem, ovo nije mi jasno. Kad budete objasnili, ja ću da tu sliku pokažem. Do tada ne vredi. Što se tiče igrice, nema u Vranju skandal. Nema na vestima nigde.
ne znam šta se desilo. Ivane, napiši mi, ne mogu da sagledam u programu. S Bobom sam. Naš igrica. Trebala bi počekala sve igrice. Jesi igrao onu igricu Limbo? Nisam. Nisi igrao Limbo? U odlični igrica. Mališan, kao sve u silueti urađeno, prelazi razne prepreke, mora se mozga, platformiran u neki svoj način i mnogo dobra igrica. Limbo je... Ja imam prste kao viršle, tako da ja nisam za te igrice sa skillom, sa tehnikom. Ne, ne treba ti skill, ne, nikakav skill, samo mozak. Meni treba priča i fantastika, idem avantura... Sada ti pokažem trailer, bre, da vidiš, bre, šok igrica. Ajde, ako pustiš Limbo u eter, onako dok ide emisija, to bi bila sjajna. Nego šta ću, nego ću pustiti. Evo sad živiš, Limbo, samo gameplay da ti pusti. Evo je gameplay, Limbo gameplay, walkthrough gameplay. Evo prilike kako izgleda. Dajte, molim vas, molim brežu, samo dugo si moj ton, samo izvinjam se. Ja, ne, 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 Darko, kretenu. Ne bi se igrao s tim. Kretenu. Odmah što može da se pusti. Samo da vratim nazad. Pa ne, ovo je samo da vidimo da li smije da... Evo da vidiš ti čisto kako izgleda. Evo. Vidiš kako izgleda. Aha, lepo. I ti sad guraš, mozgaš, dećeš sa ovom zamkom za medvede, da preskučiš drvo, bla, bla, vidiš. Mislim, taj fazan igrice. Vidiš. Ovo je ubija pauk, moraš da razmišljaš šta će te roknuti. Mnogo dobro igrice. Eto, toliko o tome. Ko je Vesić tu? Taj pauk ili ovi što gura? Vesić je pauk. Limbo, to smo mi. Koji prelazimo sve ove prepreke kroz grad. Taksiste, već koga, sve u raskopane ulice. Fontane u razvoju. U izgradnji, mislim, to da kažem, u razvoju. Napredne stranke u razvoju. Fontana je stradala na Slaviji. Neko je se zakucao kolima u nju i... Gotovo, probušio je. Da. Pa zašto je stali ekspres? Pa jeste. Još pišti, ono izlazi vazduh. Takva ista ima preko Aliexpress. Da, to sam vidio, da. Mislim, jeftinija i mnogo ružnija. Ima još jedna, isto, gdje se stavili kod crnog petlića, čini mi se. Kod crnog petla. Neka bela, potpuno na čudnom mestu. Sad oni buđe to, baš buđe, kao u igrici kad dobiješ višak sredstava, pa onda ne želi potrošiš, pa onda napriješ ovdje trg, pa na trgu napriješ pet fontana, pa digneš pozorište tu, pa operu, pa ne znam ja šta. Deo, da li treba to da radim, deo koji bi ja volio da ublažim, da li znaš da su bile neredi na ulicama Pariza kad sam napravila Eiffelova kula? Stvarno? Neredi. Ona je apsolutno neprihvaćena bila i dugo godina nakon toga su Parižani odbijali da idu na nju, odbijali da gledaju, odbijali da pričaju o njoj, odbijali da fotografišu jer to je kao ruglo u Parizu. Tako da, teško je, ispričaj da ih branim, ali teško je praviti istoriju. Uvek je svaka novotarija diraš mi moj grad i diraš mi moje detinjstvo. U moje vreme su tu... Smo mi sedeli pijeni po pločniku na to mesto, tako da bez veze da bude tu fontana, ali u principu neki klinci će se radovati tom. Pazi, ja to sve mogu da razumem, nije to ništa spolno. I kada je Beograđanka pravljena, ljudi su uvikali, pa gde ćeš toliki zgradu tu. Ja to razumem. Ne, nego je i ružna bila, i crna je bila, i štrčava, i nije... Ali viš, postala je vremenom zaista simbol Beograda. To ti govorim, da. Ali hoću da kažem, ovi preteruju. Znači, oni umjesto onu kaldrmu da restauriraju, repariraju, obnove, poprave, oni odnesu, vrate beli kamen s Morave. Znači, prekopaju, stave te kocke, onda stave gore ako ne krepite, onda se ono odlepi. Ne možeš se ikonom da lepiš to. Imaš mali problem. Moguće da oni nemaju sa kim da rade. Znači, ti imaš problem... Oni nemaju sa kim da rade. Da, zato što ne bi ja pristao da radim za njih. Ti si naravno. Ili neko ko je dobar stručnjak neće pristati raditi s njim. Ko onda radi? Onda znači najgori đak u razredu. Pa čekaj, imaju oni tamo... Kad nemaš podršku, a pokušaš da uradiš nešto, onda je teže. Kamu sreće da ovo tvoja istina, nemaš podršku. Problem je što ih podržavaju. Imaju bre... Najgori u razredu. Ali ti polaziš od sebe... Znači taj koji bira taj, kako se rekao, kamen sa Morave, mislim, je bio najgori. Ima neko pametnik koji bi izabrao bolji kamen, ali on prosto neće, jer mu kao, on se duri. Ne misliš možda da je neko htio da zaradi na tome i da je razlika između prodaje ovoga... Ne misliš valjda da je uvek neko zarađivo na tome? Uvek. Kogoda je radi, uvek se ugrađuje. Ali, brate, oni ovi bar naprave nešto, napravili se, pa ostalo tako. Ja ne znam koliko je koštao most na Adi, ali lepi je, služi srsi i okej. To je u redu. Ali, mislim, kako, znaš šta liči ovo? 50 puta popravljaš
kaldrumu kod... Mene samo zanima ta kaldruma i to 50 puta popravljaš. Da li shvateš da su i oni nervirali? Da li možeš zamisliš koliko se gospodar nervirao na to kad Vesić kaže opet sve moramo da kopamo? Garant, jer mislim njemu ne treba antireklame, ne treba mu ljudi da ga zajebavaju. Ali ja izražavam bojazan, ne kažem. Ali šta ako oni na taj način neku lovu, ono mislim, eto, ja kažem, ne kažem da je tako. Ali šta ako? Lova se pere šta god urade, kad mrdnu, kad ustanu ujutru lovu operu. To nije problem svako nas. Nego je problem u tome što se to ne bi trebalo vidjeti. Kad napraviš frku i kad opet ono, kad se sve smiri, on opet počne da prevrće kockice, znači, garant se nerviruje, si toliko nesposoban da opet će ljudi da vrište, opet će da pišu o tome. Tako da negde, oni bi volili da to bude tiho i da se ne vidi, a ne da se bude ovako očigledno. Znači, ovo nije on sretan zbog toga. Ja lično mislim... Šta sam, znaš, ono kao on bežen iz ulicu sa knjigom i sretan izbog toga. Nije. Evo, Ivica može da bude tako, the book, da možemo i na stranu tržište da izađemo. I onda Goran Vesić, koji trči i beži i ure ga ljudi, s vilama, bakljama, hoće da spale knjigu. To bi sad bilo mnogo dobar roman o tome kako biti pisac u Srbiji, da će da pokažu sudbinu jednog Vesića. Ne može on da bude pisac, ošte nemoj njega da stavljaš u to, da ga dovodiš ravan sa ljudima koji pišu i žive od toga. Sramota. Ali Igrica bi bila dobra. Opet, deo kod toga je... Deo koji se ja obično ne slažem sa ljudima je da oni se ne kikuću kad dođu kod kuće zlobno. Vesić nije ono da dođe zlobno se kikuće, ali sam danas ih prevario, sve vidi šta sam im radio, opet se neko saplao na moju kaldrmu. On se nervira što mu nije prošlo i što ste ga videli. Tako da negde, kad je pravio tu knjigu, prvo, užasno je tužna priča, da znači on koji sad ima tu apsolutnu moć za razliku od tebe koji ima, koji je gospodar Beograda, koji može da stavlja fontanice gde hoće i sve ostalo, ima, u stvari, pored svega toga, potrebu da bude i pisac. Ja bih volao, šta bi ti, Gorane, volao, ja bih volao da imam svoju knjigu. I onda mu neko sedne i napiše mu knjigu. I onda on, sad da mi napravite proslavu, da napravim promociju knjige. I oni mu napravi, onda sam sretan, ja sam pisac, imam promociju, i onda počnu da ga jure, da ga biju. Znaš, on je tužan, u stvari. A ne, niste ga biju, to je imao, znači, ako je imao sve to, sve te pare, svu tu moć, sve to što se ugrađivao, i šta bi ti želo, ja bih želo knjigu. Znaš, a ja nemam ništa ti para, imam te knjige, jer baš to moraš da imaš, ne bi mogu biti sretan bez toga, šta će ti i to. Ne, on bi volao da bude dokaz, to ti je kao ove diplomice i ove, kako zovu, doktori. Znaš, šta bi ti sad volao, imaš ceo Beograd, imaš celu zemlju, imaš sve u životu, šta bi još volao? Volao bi da budem doktor. Hoću da piše dr na vratima. Šta će ti, znaš, baš bi volao. A neki doktor za to vreme nema para, nema ničega, živi negde kao nesretnik. U stvari, on je tužna priča. On je postigao sve što je mogao i još uvijek nije srećan u životu, nego mu fali to priznanje da ga zovu doktor ili da ga zovu pisac. A što misliš da to ljudi rade? To je kompleks niže vrednosti, šta? Pa, zato što ne dobiješ, to je ono moja priča o parama, ne dobiješ ništa sa tom moći i sa tim parama, nego ti one služe da kupiš diplomu, da kupiš knjigu, da kupiš tu publiku koja ti tapše, da kupiš ljude koji će ti stajati ispred i aplodirati. Sad možeš u principu preskočiti sve te pare pa te vole odmah, a oni idu preko tim dužim putem, dajmo da imam apsolutnu moć pa ću imati knjigicu na kraju. Ali on piše Beograd u knjigu. I zaključak, znači kad si sve to uradio u životu i šta sad ti preostao u životu, pa da napišem knjigu. Čekaj, čoveč, od toga se počinje, to nije kraj. A dobro, on je bio i policajac, on je bio u DS-u, on je radio... To kažem, znači, prvo si sve to uradio i onda na kraju šta bi ja bi da budem pisac. A zašto bi... Ja ne bi ništa svega toga radio. Što bi ti knjigu sada, ti... Imaš televiziju, imaš i radio, radio si ne znam gde sve i radio si ne znam šta sve. I na kraju, da imam knjigu. A ja sam knjigu htio da napišem iz drugih pobuda. To je... Otko znam, onda pripadaš drugoj vrsti ljudi nego što on pripada sada. I on bi volao da se uklopi tu među tu ekipu. Ne zanima da me zovu piscem, nego mi je bitno da ta knjiga nešto... Da ostane to iza mene, to mi je jako bitno. Postojite se ove emisije. Pa ko neće sećati nikoga posle... Pa kome se setio 2013. kad su ukinuli? Posle mesec danas su svi zaboravili da sam ikad postojao. Ovako bar će neko naći na nekom otpadu neka knjiga. Ja vidim ga ovaj, sećam ga se radio. I šta raditi?
podpaliti vatru, kako pa ne? Pa možda podmetiš recimo ormana ako ti se klima, pa recimo krevet stari ili sto. Znači, problem... Ili kocke na Trgu Republike. Ili bravo, kocke. Znači, ili, znači, klima se sto, ne možete da ručate lepo kao porodica, a ti ubiš moju knjigu i staviš. I onda ti lepo bude. Ako te se neko seća, postojeće mogućnost da te u nekom trenutku neko pominje kao osobu koja je radila nešto drugačije ili pravila neku razliku ili činila. Znači, jedan mali pokretač, jedan mali točkić u nekoj mašini koja je išla u nekom pravcu u nekom trenutku u životu. Ali to je jedino kroz priču i kroz razgovor o nekom vremenu. Knjiga ne može ti pomoći, nije to toliko trajno vredno. Jeste, ne čitaju Kafku još uvek. Ajde, mislim, treba saznati negde, to nam treba informacija. Koliko stotina hiljada knjiga novi će biti ove godine? Da li zaista misliš da svaka od tih knjiga sa Vesićem ostaje kao trajna vrednost u ovoj kulturi, u bilo kojoj kulturi? Ne, ali koristim trenutnu popularnost da ljudi pročitaju. Ti možeš, da... Pa jeste, ima toga, pa šta kao, ima da se lažemo kad to je... To je jedan od načina do koji dolaziš do jedne vrste ljudi. I možda je malo trajnije nego YouTube ili bilo koji zapis. I zato je simpatično, ali nije cilj ni jedino. U ovim novim medijima i u novim vremenima ko zna kako će to funkcionisati, kako će ostati trag. Da. Ako je ošto trag bitan, mislim, kako ti kažem, kad me ne bude bilo... Pa u principu da, možda si i upravo je ovaj... Koliko je bitan taj trag i zašto se svi trudimo? Mislim, već ga radiš i ti u principu ako si već nešto uradio, onda već ljudi znaju da si u nekom trenutku pravio ili problem ili pomagao, nešto si činio i to je već ostalo. Ali to je kroz priču i kroz neku priču o nekom vremenu možda budeš pomenut. Knjiga u tome neće pomoći. Misliš, šta sad, Vesić? I ko je se pisao knjiga o Beogradu? Vesić. Pa pisao je Vesić, pisao je Tirke, pisao je Kapor, pisali su mnogi ljudi, mislim, na beleški. Ali sad ti kao pokušaš da staneš rame u rame sa njima, kao što Vučić voli da Pekića prisvaja kao da mu je rod rođen. Pisala je Kija, pisala je, ne znam, Luna i pisala je ovo, kako se zovu te devojke iz ovih realitija. Sve su pisale knjige, to nije relevantno, mislim, toga ima u ogromnoj količini. Ne možeš samom knjigom da postaneš pisac, kao što ne možeš da kupiš diplomu. To je tačno. Tako da, džabe vam to ako se nisi, ako to nisi, ako se nisi tako pozicionirao. Da. Interesantno. Dobro, ta knjiga mu je nagrada, kaže, za rušenje Beograda, ipak neko od gore s vrha nagrađuje način na koji on to radi. Dobro, ja znam sad kako... Meni je bilo nagrada 1000 evra, zašto je knjiga nagrada? Znaš, da li je... Knjiga je kazna. Da li shvataš da, znači, oni imaju sve i mogu sve i dalje je jedna knjiga nagrada. U stvari, koliko su naše vrednosti ostale, a ne njihove, znači sve ono za što ste borili, za apsolutnu moć, za apsolutnu novac, za apsolutnu šapu na svemu, i sve im je to džabe, jer jedna knjiga je nagrada, na kraju. Kad sve to imaš i kad sve možeš i možeš da zaustaviš Beograd i da daš taksistima i ne daš taksistima i napraviš blokadu, završiš blokadu, sve to kad uradiš tri puta, pet puta da opravljaš Trg Republike, sve to ti je džabe ako ne dobiješ knjigu kao nagradu. A misliš da to čovekova želja za nekom besmrtnošću, da bez obzira što on ima sve, znači i radi sve, gospodari svima, on odlučuje ko će živi, ko će da umre, čije dete će biti spašeno, za koga će biti prikupljen novac. Oni su isti kao mi, mislim, svi smo isti kao jesu. Ma nismo, neću da dika prihvatim. Imaju iste potrebe, samo oni to ne uspevaju. Imaju istu potrebu da priznati voljeni i sve ostalo, zato oni tapšu. Ili će mi tapšati sad publika od 20 ljudi u studiju ovde, kad šta god izgovorim i vrištite od sreće, ili ako ih nema, onda ću da platim da dođu kod mene i da mi tapšu. Imaju iste potrebe kao mi, da budu priznati, volili bi da budu voljeni, volili bi da budu poštovani. Sve što imaju i nije poštovan Vesić. I sad, znači, on ostaje uskraćen. I sad taj deo ne znamo obično. Sav novac ovog sveta ti neće pomoći da budeš poštovan. Poštovan, to je tačno, ne može kupiš. I to ti je razlog zašto se ubijaju ovi glumci i pevači po zapadu. Imaju 100 puta, 1 000 000 puta, 1 000 000 000 više novca od tebe mesečno i džabe mu ako ga ne poštuju. Pa znam, ali može reći... Počnu da uplaćaju novac da bi te poštovali, a onda ne može, onda spašavaš foke, pingvine, usveš decu po Africi da bi te volili. I onda kad vidiš da sve to nema toga, da ipak mora budeš tata, mama i
dobar čovjek, a ne bogat, onda uzmiš i kokneš. Pa ti zaista misliš da dobar čovjek poštovan? Dobar, tebi izuzimamo nekako iz te priče, ti si uspio, ne znam na koji način, i pomoću kojih trikova. Ne, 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 ne. Reba, to ti je, zato se ja borim protiv tebe. Zato se ja borim protiv tebe celog života. Antipod. Da, da, ti si moj Vesić. Zato što, to ti kao ja, ja sam najpoznatiji ilustrator, samo da što sam najdeblji i najglasniji. Imaš u Beogradu 50 boljih ljudi, boljih crtača od mene. Ne možeš doći od njih jer ne vidiš ih od mene. Zaklonim ih i ne čuješ ih od mog urlanja. U ovoj zemlji postoje milioni ljudi koji su sjajni, koji rade savršene knjige. Nijednu ne znaš, nego pričaš o njemu. Oni su manjina na vrhu. Prvo, na tom vrhu ti ne bi volio da odeš. Kad budeš otišao na taj vrh, isto ćeš imati potrebu da na kraju objavim svoju knjigu kao Vesić. Znači, ništa nemaš od toga da odeš tamo, a mimo tog vrha, dalje od tog vrha, dalje od tog te površine od 2% ljudi koji se nalaze gore i ne znaju šta rade s tobom i ih niko ne poštuje, imaš milione ljudi koji rade sjajne stvari. Znači, tih milion ljudi koji ne znamo da imenujemo, koji su objavili knjigu ovu godinu koja je dobra, da. Imaš festivale koji funkcionišu, imaš ljude koji dovode ljude, imaš biblioteke u svakom gradu u kojoj su... Neki ljudi skupljaju neku decu, ali neka dobro, deca koje maknito čitaju. Ima i milion boljih TV voditelja, milion boljih radio voditelja, milion boljih pisaca ovih i onih ljudi, pa opet neki ljudi uspeju pre nego drugi. Ne uspeju. Prvo ne uspeju. Dobro, probiju se do oka potrošača, gledaoca, slušaoca, čitača. Što nije uspeh, to znači platiš nekoj od ovih smrdljivih televizija. Pa ja ne plaćam ništa, pa kako sam se ja probio? Znam što radim, na primjer. Nisam plaćao nikome. Kako sam se ja probio? Znači, makar nisam bio na televiziji, ne radio, nigde. Bazično pitanje je šta je uspeh. Znači, ti hoće kažeš da je Vesić uspeo u životu, a vidiš ga da on sedi kod kuće i plače, kupi mi, molim te da objavim knjigu. Ođu knjigu, neđu knjigu. Znači, ti, da se prekjuče, da smo se čuli, bilo bi, ok, Vesić je na vrhu. Nije, sedi kod kuće i plače, ođu knjigu. Znači, nije uspeo. On hoće da krene opet iz početka. Ne mislim da je Vesić uspeo. Ja mislim da je Vesić uspeo samo da nam upropasti Beograd. Znaš, i radi ono što mu kaže, uzima tu neku lovu, poslije će da je krca. Mislim, realno, gledano, ako porediš to s ljudima koji sad gledaju ovu emisiju, a nemaju danas za ručak ili hleb, on je uspeo. Nije uspeo. Pa, duhovno... On nije uspeo, onda on jeste uspeo. A jeste paradoks ova cela priča. Jer, znaš, on ima para. Znaš, danas ti, nazvat ću ih, snalaživije. Tužna priča je ako nemaš pare za ručak, bukvalno, onda si egzistencijalno ugrožen i to je tužna priča. Sve mimo toga, u stvari, si vrlo srećen. Jer bio bi gore i on je noće sedao i plakao u stanu. Siguran sam, ne postoji mogućnost. Ili je to nekad bolest. Jer ti ne možeš kao ljudsko biće da budeš toliko neprihvaćen i toliko mržen i da budeš srećan kod kuće. Nećeš se kikotati. Sediš i očajan si, plačeš. Ne postoji mogućnost da se bilo što drugo dogodi. On je plakao kod treće renovacije. Ovo, jesam dobro rekao reč, renovacije. Renoviranje. Treće renoviranje Trga Republike, plakao. Od nemoći, od besa, što opet će ga vidjeti, opet će ga grditi gazda. Što će opet njegovi ljudi morati da rade to isto, da on zaradi ponovo neke pare, da se iz budžeta ponovo odvaja to za popravku. U nekom trenutku, ne, nije tako. On je prvi put je to, na primjer, najratnije bila situacija, nakon toga je vidljiv. On ne smije to da radi da ga vidiš, ti ne smije da napraviš da padne vlast zbog tvojeg kostnika. Oni ne kriju više ništa, ti ne pratiš toliko politika. Ne kriju više ništa. Oni kriju sve, a ti vidiš sve. To nije isto. Ali onda to znači da njih baš briga da će pokrenuti. Neko je to njemu prosto nije da bi... Ti možeš da radiš sa mnom, po mojim uslovima, i moraš da radiš svoju tetku koja će gdje ti crta. I onda kad ti tetka crta, nije mu nacrtala dobro. Nije mu napravilo ovo i on sada se nervira jer je bio vidljivo šta je radilo. Vidjeli smo da je mu radila tetka. I sad se nervira što je tetka nesposobna. Pa dobro, ima. Ali ti ne razumeš... Ovaj dio politike, ne truješ se toliko s time koliko moramo nas dvojica. Se truješ? Mislim, razumem, ali ne trujem se. Mislim, razumem toliko da neću da obraćam pažnju na Vesićevu knjigu dok ne dođem ovde, ali nije mi bilo deo života. Čekaj, hoće tvoja knjiga biti na sajmu? Biće. Koja je? Pa evo to je monografija. Znači, ova monografija će biti... Biće još 5-6, ali neću praviti tako brutalnu reklamu.
Ovo je interesantno što je drugačije od ostalih. Biće puno knjiga. Ne, dobro. Taman je pauza za reklame. Bob lepo misli o ljudima, ipak oni nemaju to ljudsko u sebi. Čovjek ti objašnjava. Koliko god mi ljudi, jesmo ti kažeš isti, ja se slažem. Neću da navodim, pošto nisi doktor. Postoji samo jedna bolest u psihijatriji u kojoj ti nemaš te iste porive da se smeješ i da plačeš u istom trenutku kao svi ostali. Inače, smo svi isti i svi koliko god da delujem tafi i ovako i onako, plačem na iste filmove koje plače moja mama. To uopšte nije problem. Taj čovjek ima istu potrebu kao mi. Ne bi on objavljivo knjigu da ne želi da neko misli da je on pametan, da bude poštovan, da ima knjigu, da je knjižnik. Znači imamo iste bazične potrebe. Ako na to, kada pokušaš da kažeš pogledaj kako sam lep, pametan i kako sam pismen, ljudi počnu da urlaju, da te pljuju, da te gađaju, ti si očajan. Tu nema mogućnosti da dođeš kući i se kikoćeš, vidiš šta su mi radili. Znači ne ide, on je tužan isto i opet je neprihvaćen. I sad, to mi svi grešimo, znate kako, kad krenem u grad, kupit ću najnovije patike, kupit ću najljepšu majicu i najvjerojatnije će me voliti i bit ću najbolji frajer. Ne, i dalje si slepac, nisi dobar frajer. Džabe ti te pare i džabe ti te nove patike. Tako da negde oni idu tim kontra, tim pubertetskim sistemom, ako imam puno para, zar ne bi trebali da me vole? I ali današnje društvo je to i pokazalo da jeste. Nije tako. Pa kako nije? Zato što nijedno emisiju te nisu volili. Oni plaćaju i misliš da ne znaju da su toliki, ne postoji mogućnost da neko bude toliko glup, to mora bude jazavac, neljudsko biće, da ne zna da je u studiju plaćeno. Oni koštaju 500 dinara da tapšu. I ti ljudi znaju da ljudi koji dovoze autobusom koštaju 500 dinara i da tapšu 500 dinara. Postoje onaj predivan... Kako je bilo u Pioniru i da je bilo neko prvenstvo, na primjer vaterpolo ili nečega, kad su oni dali svojima karte, ali im nisu dali pare da tapšu, onda su skandirali ružne rečenice, njihovi, jer niko nije mogao da uđe normalno, nego sve je bilo partijske ljudi i onda su skandirali ružne stvari. Znači, prosto oni znaju da ovo je njima radno vreme kad tapšu. I kad se povremeno suoče sa ljudima, očajno se nadaju da li ćeš imati neku lepu reč za mene. I kad nemaš, nema ni jednog ljudskog bića koje može da izdrži to nema. Ajde, saslušat ću te, prihvatit ću jer si pametniji, iskusniji, stariji. Vraćamo se posle reklama sa pričom. Postavite pitanje, Bobu rešava sva životna pitanja. Ajde, puti još i ljudima pitanje i probleme. Poređenje sa Japanom nisu dozvoljene ovog jutra. Čitam kafu, ono kao sudbini iz kafe. Idemo reklam. Biljana ti kaže, puno pozdrav za Boba, bravo, ti si bre manipulator. Sad, ja čekam samo da se Vesić javi. Ti si manipulator. Kako da me vole? Ti si manipulator i manipulišeš ljudskim emocijama, osjećanjima i znaš tačno što treba da kažeš da te ljudi vole, a ja sam taj koji uvek govori sve suprotno, razumeš, a protiv mene lako je ići tako suprotni tim. Čim objaviš knjigu, bit će sve u redu. Slušaj ti Vesića. Kako si, znači, namazan, neverovatno. Kako radi? Šta kako radi? Samo znam šta je ovo. Svali u meni ljudi sve i svašta. Ne mogu ovo sada, dobro. To ćemo drugi put, Sanja, izvini. Veliki pozdrav za Boba i Darka, naravno. Da, pošto je Bobova emisija, pa ajte. Da, prvo Boba, da, to je. Da, pošto je Bobova emisija, pa pozdravite prvo Boba. Bobarko. Bobarko. Možemo tako se zove emisija. Danas je emisija Bobarko. I pitanje, u koje vreme je Bob prisutan na... Izložbi, početno sam službi, ne znam da li još otrgo. Da, to je, izložba traje po njihovom planu, i ovo deluje kao da namešteno pitanje da bi pričali. Pa ovo su tvoji ljudi, evo naši čitavci pitaju da li ima još da se kupi knjiga. Bobe, kako uspevaš? Izložba je trebala da ima dva vođenja, dve radionice i da traje ti 20 dana. I evo do sada je 11 dana sam tamo, tako da sam očajan, pošto ja se plašim ljudi i plašim se te mase. Plašim se da ne mogu da odgovorim, da neću znati. Plašim se i sad dok ovdje gostujem kod tebe. Ali evo 11 dana već sam tamo i zadnje vođenje je 22. u 18 časova. 22. oktobra u 18 časova. To je dan pred zatvaranje izložbe. Će biti vođenje. To nije ništa posebno, ne mogu da uradim ništa specijalno, ali idemo od
po slikama i ja tračam gde šta se dogodilo, kako si došao do toga i tako. Ne, kako sam crtao, nego koji izdavač je tražio u tom trenutku, kako sam koga prevario. One tvoje interesante priče što ja znam. Da, odlično. Eto. Dima, da ima još neko namešteno pitanje za Boba Živkovića i njegove porodice. Hvala, mama, što si to pitala. Pozdrav za gospodina Boba, ali Darko i Marko su jedinstveni. Znači, u čemu ovo? Znači, nismo ti rekli, ja treba te zamenim. Umjesto Darka i Marka, po kilogramima su me birali, ko vas dvojica, da će sada biti samo ja. Ne, Bob je sad prešao na novo S i to je novo lice. Mentor ga zivaju. Ja bih volio da budeš treći član naše ekipe. Da. Tamo ću na onom kauču se izležavam i da... Što na kauču? Dobacujem. Bobi je bukvalno sve objasnio u ovih par minuta. Mama. Ja 11 godina pričam. 11 godina pričam. Nisam ništa objasnio, ali Bobi je objasnio u ovih par minuta. Ne. Ovo je nameštanje. Ne, ti sve objašnjavaš, samo što... Prosto treba da zastaneš i da razmisliš kako oni funkcionišu. Šta rade kod kuće kad dođe kod kuće. I taj deo ti fali... Ljudska su bića. A ko bre ljudsko biće, oni ljudska bića nisu. To su monstrumi bre. Jedva čekam da im vidim leđa. On to misli isto o tebi. Uzabole me baš. Ba, njega. Što ti kažem? Hiruški precizno kaže. Desetine defiluju televizijama, plaćeni su za to i niko nije pomenuo ovo što je on rekao. A to je suština. A Bobe, suština je ono iznutra. Vidi se uticaj racionalnih Japanaca. Ubit ću se u programu. Što je dobar razlog da počeo pričamo opet o japanskim toaletima. Da, i ovako je zamolio kolega, kako Bobe ono beše japanski toalet i da li snifuju ženski čega. Ajde, bavi se ti japanskim toaletima, nemoj se baviti politikom. To. Možda Bob... možda će Bob znati kako radi WC osveživač. Evo, znam se. Zašto ste vezali Boba sad za WC? Vezite gosta. Veliki pozdrav tebe, Darko, i sjajnog Boba. Sviđa mi se Bobova analiza. Svako ljudsko biće teži da bude voljeno. Pa, ali očigledno da Vučić ne želi da bude voljeno. Kako? Na osnovu čega ti je? Zato što sve radi suprotno toga. Radi suprotno tvog ukusa. Želi i dalje. S druge strane, on se trudi, to su ti fejkovi koje on pokušava da napravi. Znači, on stavi fontenu. Ja se trudim da me voliš i zato uradim najbolju ilustraciju koju ja znam da bi me ti voleo. On je stavio najlepšu fontanu koju zna da bi ga ti voleo. Sad, jedan put ti nije pogodio ukus, ali to je tako. S druge strane... Nije pogodio ni jedan ukus. S druge strane, ste pljuvali taj Đilasov most koliko ste mogli kad se on pojavio. Nijesu. Grad je urlo bio na Đilasov most. Mislim, ja nisam, ja se ko most je okej, treba most. Opet se vratim na Eiffelove kule i ovo i ono, znači ti imaš, prvo imaš zaista problem neukusa, znači loše odabranih umetnika i primere neukusa. S druge strane ti imaš opoziciju koja stoji s druge strane i koja troluje šta god da se uradi. Oni više ne mogu, sad toliko su ušli u svađu dve grupe ljudi u ovoj zemlji, da više nijedna od te dve grupe ne može uraditi bilo šta da polovina zemlje ne pomahnita od očaja koliko je to odvrtno. Ali moraš priznati da su ideje potpuno sulude. Gondola, kališ, ušće, 725 metara nadmorska visina, dižu sa stup da penju ljude gore da bi imali gondolu pošto po to. Jer je to Vučić ide u Dubaju. Onda imamo kaldrumu, imamo fontanu, raspevamo na slavi. Prethodna vlast je promenila fotelje na aerodromu i naplatila isto para koliko i ovi za gondolu. Znači, ti možda uradiš nešto što je diskretnije od toga ako hoćeš samo para. Oni hoće i priznanje, hoće da ih ti voliš. Oni kao vidi šta... Mislim, svako od njih ima tu ideju... Evo sad mi izašao iz glave kako se zvao gradonačelnik legendarni Beograda. Pešić. Oni, i svako od njih ima ideju da bude to, da ostavi trag u Beogradu, da ga Beograd pamti po nečemu. Pamtićemo i po loše estetice. Oni su mislili da će ih pamtiti po tome što su radili, jao, vidi lepa ideja gondola. Neka budala im rekla, vidi gondola što je dobra stvar. I neko ih je, pa ti imaš marketing, imaš psihologiju. Znači, neki od mojih stručnjaka za marketing i za psihologiju otišao i baje ovako kao što ja tebi sad bajem i na kraju ga ubedio, super, kad napraviš gondolu, svi će pričati, ovo je bio Vesić u Beograd. I on je onda odlučio da napravi gondolu. Ali sa potrebom da bude priznat i voljen. Taj čovjek je očajan, taj čovjek krkavić je voljen. A zar ne bi bilo bolje da je taj čovjek uradio, recimo, obnovio sve fasade u ovom glavnom gradu,
pomogao prvo ovu djecu da se izleči, naravno, a ne da bacamo pare na gluposti. Drugo, stari most koji smjetra hedonistima u Beogradu na vodi, koji, znaš i sam zbog čega tu nije pravljen Beograd na vodi nikada, i projekat i koji Pešić isto je postojao projekat, ali nikad nije, upravo zbog zemljišta na kom se nalazi taj, to tlo i taj deo toga. Znači, neko je došao opet, on ja ne mogu raditi, znači sutra da odeš, ako oni kažu mi hoćemo, ne znam, da mi ilustruješ, treba mi naslovno za Pešićevu knjigu, za da. Pešićevu, za... Evo vidiš, mešam njih dvojici isto. Braće. Ali kad bi oni došli, da su došli kod mene i rekli nam, treba nam za Vesićevu knjigu naslovna strana. Ja ne bi smeo da je radim. Jer ako bi ja radio, ti bi me raščerečio ovde na sred... Žrtvovali bi me ovde i jedno jutarnje. Da, bome da bi. Da. Tako da onda on može da radi sa svojom tetkom. A ti ćeš onda reći, vidi kako ti tetka ružno crtala. Znači, ti ne postoji mogućnost. Kad on dođe, kaže, ja bi da napravim fontanu, dobar majstor za fontane, ne smi da radi, nego on mora da ide na AliExpress. Jer ko će da se stane i da kaže ja sam radio za Vesiću fontanu? Da, čekaj, izvini, oni su predstavili da ta fontana koštala ne znam koliko miliona. To može da kaže i za moju ilustraciju. Ali oni moraju da kažu koliko nešto košta jer su dužni da... Što nije pitanje ukusa, sad govorim o njihovom neukusu. Znači, oni da su tražili moju ilustraciju, to bi bila odlična ilustracija i oni bi meni dali 1 milion, a uzeli sebi 120 miliona. Znači, mogli bi se ugrade i u plaćanje meni, ali problem u tome što niko dobar neće radi i onda su oni suočeni, ko će ovo da mi sredi, evo nek ti Vulin sredi. I, znači, on ne može da sradi sa... Zini, a komu je kriv što se on okružio ljudima, okružio se sebi sličnima? Znači, ti kad si kvalitetan, ti oko sebe okružuješ se nekim kvalitetnim ljudima i gledaš da imaš takve prijatelje, takve saradnike itd. Ako si takav osrednji, a težiš da budiš veliki, onda naravno da oko sebe okružiš te Vuline drobnjake koje zezraš što su pijani ili ti nagovaraš decu da piju što smo puštali u program. Narod je strašno polarizovan, tako da ti više nemaš mogućnosti, imaš sve teže i teže biti neutralan i sve lakše i lakše te može optužiti ona druga strana gde god da staneš. Slažem se, opozicija ništa pametno nije uradila. Nisam ja tu ni na čije strani. Ja samo govorim da ovde... Opozicija je radila to isto ružno pre ovih. Ej, ništa ne govorim. Ja nisam ni na čije strani, nikad nismo ni bili. Mi smo i poznati bili po tome što smo kritikovali jedni drugi. Gledali smo da to zadržimo danas, sad je malo više ovih... Tako da oni nemaju mogućnost, dok se ta politika ne smiri kod nas, a nemam predstavlja kako se smiruje politika, ti nemaš mogućnost da uključiš normalnog čoveka u rad. Znači, s druge strane, opet i oni da bi radio, ti mora budiš njihov član, što nije baš prijetan uslov. Tako da onda... Može za zilion evra. Ne može za zilion evra. Ja mogu. Ne možeš jer onda ćeš za ti zilion evra kao Vesić da kupiš knjigu. Ne može tako. Neću, bre, idem. Šta će ti zilion evra? Ocelio bi se odavde. Ko je Vidova i do zilion evra? I šta će tamo raditi? U Holandiji te baš samo jedva čekaju. Kupio bi radio stanicu, držu radio. I plaćao bi ljude ti tapšaju kad izađeš napolje. Kad bi te ljudi mrzili u tom radiju kao što te mrze ove ovde ljudi u radiju. Pa i ovde me mrze, samo bi nemam zilion evra. Idem onda tamo da me mrze za zilion evra. Znači, samo bi volio da to kompenzuje. Ljudi koji imaju zilion evra, koji se nalaze van zemlje, su ljudi koji će blokiram uskoro na Facebooku. Ima da lažeš, mene ljudi vole. Ti ljudi pričaju samo o našoj vlasti, samo o zemlji. I onda kažem, ja nemam nijednu vrstu... Ja ovde ne uključujem televizor, što nije dobro kad sam na televizoru, da kažem, nego samo preko interneta. A na internetu jedine političke informacije koje dobijam su ljudi koji imaju zilion evra i žive van zemlje. I bave se samo ovom zemljom. Što si otišao odande da bi pričao samo o ovome? Ako hoće da budeš u tome, sedi ovde. Nego oni sede tamo i tih zilion evra im ničemu ne služe, su i dalje na ovim programima i na ovom problemu i na ovom... Ja bih najviše, kad bih imao zilion evra, bih kupio pusto ostrovo, jednu kućicu gde bih ja možda pisao za sebe, možda... Šta će ti zilion evra? Da tapaciraš zidove? Šta? Da napraviš... Da kupim ostrovo. Kako kupim ostrovo? Nemoj da kupiš ostrovo, idi na staru planinu, imaš napuštene sela, neće niko ti priđi golodima. Šta, da gledam, a reke u cevima je? Ne, nego, ne, odbranili smo staru planinu. A ja smo određenu reku, nisu sve reke. Ne, ne, sve reke, ukinute, Pirot je ukinuo. To je moj grad. Ukinuo je, zabranio je Mehe. Znači, recimo da nisam raspoložen da idem na stare planine, Sopote i to. Nego hoćeš pustiti ostrovu gde je super zabavno. Hoću da idem gde je beo pesak, gde je toplo more, gde ima palme, gde imaju kokosi, gde ja mogu da bre, ne vidim nikoga. To mi je negde ono. Na stare planine nećeš vidjeti, nikoga nema ljudi tamo. Ne mogu, to mi je previše blizu. Ne treba ti zilion evra da se osamiš, to nije. Dobro, znam da čovjek ne može da pobegne od sebe, gde god da pobegne, nije to bitno.
I ne tražim ja zilion evra. Ja, znaš, kako to besim? Ima jedna... Mi smo socijalna bića, ti ne možeš se osamiš, znači uvijek ćeš imati potrebu za ljudima oko sebe, za svoj... Socijalno smo biće, to je biologija. Ma, socijalno ne čini mi se, nego to je... Ali postavljamo vremenom asocijalno biće. Sad deluješ kao oni, ajde s tim Nobelom i ovim, kao i antivakseri, znaš, ma da, to sad kao nauka nešto kaže. Mi imam potrebu za drugim ljudima, vrlo teško je, mislim, može da se odmoriš i da, ono, ne dana da vas ne slušam, da sebe ne slušam, ali onda na kraju onda poželiš da budeš okružen sebi bliskim ljudima. Tako da je to vrlo teško, ali novac ti to ne rešava. Ne, novac mi kupuje slobodu. Meni novac treba da bi kupio svoju slobodu. Mi smo danas, zvučat ću sada kao ovi zaista teoretičari zavere i tako dalje. Ajmo i ovako, jer Vesić ima više para od tebe. Pa narod ima. Koliko puta? Zilion puta više. Zilion puta više. Zilion puta više Vesić ima. Jer sme da odu bioskop? Sme. Ne sme. Pa joj ide sa obezbeđenjem. Ne sme, jurići ga kao, da, sa obezbeđenjem, jurići ga zajedno sa obezbeđenjem, obezbeđenjem beže brže od njega. Evo ja, znači, ja nisam kao Vesić, nemam toliko para, prijatelj mi ovaj lik smrć. A radim običan program. Znači, on nema nikakvu slobodu, ne sme da uradi ništa, ne sme da ide nigde, ne sme da se pojavi nigde. Imam javna ličnost, pa sam rekao, ajmo se nađemo u kafani, pa ne mogu ja da izađem iz ljude. Je njegov odgovor, ima više novca od mene. I toliko više novca ima da više ne može da izađe među ljude. Kapiraš što ti želiš da kažeš. Znači, zilion novaca je robija, nije sloboda. Novac je simpatičan kad ti obezbedi bazičan opstanak, ali je vrlo velika kletva. I kada pređeš neku granicu, kad imaš toliko novca i toliko moći, ti si rob. Kupio sam zilion evra, govorim da ti novac, ja lično novac posmatram kao bekstvo iz ovog robstva u kojem smo. Znači, volovidima, svoje volovidima. Ti prvi, da li, dragi slušalci i gledalci, nemojte nikad doći u emisiju i svađati se sa voditeljem, bar ne ovoliko otvoreno kao ja. Ti prvi ne bi mogao, kao što ja nekada davno nisam mogao. Ne možeš od osobe koja pravi razliku i od osobe koja čini nešto u nekom gradu, kako god neki teg na neku drugu stranu pretežeš, otići negdje sedeti bez smisla, bez uloge, bez zadatka, bez razloga po svog postojenja na nekom pustom ostrovu, sa zilion evra s kojima ćeš tada se trljaš po sebi i da se valjaš po njima. Ne, nije. To nije predlog i nije dobro. Tako da ti ne možeš da odustaneš od toga. Mi težimo da imamo neki smisao. Ti imaš vrlo veliku sreću da živiš u vrlo burna vremena, pa možeš imati neku svoju ulogu. Negde drugde bi čitao vremensku prognozu po sat vremena i to bi ti bio život. To je pričom besmislen život i to je depresija. Ovde ti imaš ulogu, ljudi moji, kada je jedan voditelj imao ulogu i postao celebrity kao ti, kad si jedan ilustrator mogu da priča o psihologiji. Pa sad si mi pukao na ego. Sad si mi pukao na ego, pa sam porastao sada dobro. Ne budem ti neko... Ti se tu nalaziš, ti povremeno izađeš, pa probaš da radiš nešto drugo, pa se vratiš. Ovde imaš ulogu koja sudbinski ne bi trebala bude tvoja. Dobra ti uloga i ne bi ti mogao bez toga i to osjećaš i zato se vraćaš u ovaj posao kada praviš razliku, kakvo god da je. Čak nisam siguran da li je dobra ili loša, ali ti činiš razliku i teraš ljude, razmišljaš, to je smisleni život. Bez toga tih zilion evra sa svojim obezbeđenjem noću u bioskopu koji ja srećem, tamo ja idem u bioskopu, se plašim ljudi, noću i onda srećeš njih koji ne smeju da odu u bioskop zato što su tu ljudska bića, pa će da ih neko ubije. Znači, oni sede tamo, to su ljudi sa užas, mogu kupiti u salu bioskopsku. Ali opet neće da gledaju taj film u svom stanu, u svom bioskopu, u svojoj zgradi, nego oni dođu u Delta i sede tamo isprepadani sa bodyguardovim u zadnjem redu i kad ja uđem, oni se sve pretrenu da meni to lepo, što da ne sam opasan momak. Ja? A on je salo, ovo su sve pištolji po meni. To su pojasni sa bombama, gotovi ste. Oni toliko imaju novca i toliko su nemoćni da moraju da idu noći u bioskop, da se kriju od ljudskih bića. To nije dobar život. Pa dobro, ali što radi to onda? Šta je ti? Kad je dosta? Zato što i ti to radiš, znači ti si ubeđen da ti treba zilion evra da bi ti rešio problem života. Ja se zezam da mi trebalo zilion evra, nisam ja jurio nikad novac. Ja novac želim za slobodu svoju. Nemaš slobodu. Znači, zilion evra je robstvo. Slobodu ti daje kad možeš da izabereš koju ćeš vrstu hleba kupiš i vrstu šunke, tačka, dosta je toliko. Onda prestajem da radim za pare i onda počnem da igram igrice. A izvini, ovo što ti radiš, ti slikaš za sebe. I prestajem da radim. Možeš da biraš za koga ćeš da radiš, tako dalje. Apsurdno, potpuno IQ mi je kao jazavac. Ja kad popunim svoje račune za infostan i ostalo i kada popunim količinu novca za porez,
Ja tog trenutka prestajem da radim za pare i počnem se glupiram sa svim non-profit projektima na ovom svetu. Znači, onda ajmo da vidimo šta bi bilo zabavno i šta ćemo da radimo i djetski. I onda kad me neko zezne i ne uplati mi, onda mi sestra plaća račune za struju. I to je relativno sloboda. Ja imam tu punu slobodu bez tvojih zilija u novca. Mogu raditi šta god hoću, samo da popunim da preživim. Kakav si nematerijalista što me nerviraš? Užasno sam materijalista, ali ti ne treba zilion evra da bi bio materijalista. Ne mora zilion, može treba... milion, evo, milion evra. Ti si stari ko moja sestra, kupi nove patike, imam patike, pa kupi još jedne. Pa ja šta radi, nemam četiri para nogu, šta radi sa ja četiri imam patika? Pet, šest pari, sedam. Šta će ti sedam, eto, to ti je tvoj problem, da ti treba zilion evra. Menjam. Ne treba da menjaš. Kad umru jedne patike, kod njih odobučeš druge. Želim da cijelo živo prevedem u dvoje patike. Eto. A izašle su lepše. Ja sam čovjek esteta, ne, volim lepo. Ne. Ja nisam ko Vučić i ne, nisi esteta, ne voliš lepo, nego ti marketing prodaje da si niko i ništa ako nemaš crvene patike i mora da kupiš ove nove patike i vidiš da ove patike su dobre. Sad se sjetio mojih crvenih patika kad si gostao. Ne, ja crvene patike mrzim bez tebe, to nije. Imam i žute, ako već ne znam. Zato što ti, oni nametno, evo ti novi telefon. Ja sam do pre godinu dana koristio Photoshop iz 95. Jer ga imam ga i dobar mi je i sve mi je setovano na tom programu i što bi menio za nove. Svake godine izlazi novi. Što bi davo pare i kupovo novi kada ništa neću raditi dobro. I do prošle godine jedan više nisu prepoznavali tablo na koje crtam, pa onda morao sam da promenim program. Ali to je prvi put, dva programa sam promenio u životu. Ovaj ti je dobar, zašto bi ga menio? Svake godine ona dolazi i govori ti ovo mora da imaš, nove patike. Ti imaš sedam pari patika koje mora da imaš, nemaš. Jer ako si kupio sedmi, šta će ti onih šest prvih? Znači, pogrešio si. Nije, nego oni ti pravi potrebu koja nije realna i onda ti treba zilion evra. Ja sam materijalista, ali ja volim svoje patike i meni su one, ok, sa patikama smo završili priču, šta drugo mi treba za ovaj mjesec, pa da mogu da sednem da igram igricu. I onda dosta više sa dupiranjem i novcem. Dobra filozofija. Ali nema šanse da... Da ne kupujem patike. Pa ne, ali ja sam bar iskren. Kakve su se pojavile? Da, dobro, ima tu malo popunjavanja praznine koju čovjek ima u sebi. Znaš, ima i toga malo. Ne. Uloga marketinga je da te prevari da imaš prazninu i da se ta praznina popunjava patikama. To je zadatak psihologije kao nauke koja funkcioniše u okviru 90% marketinga je da te ubedi da ti imaš prazninu i da prazninu popunjaš patikama. To ti je današnje potrošačko društvo. Znači oni te ubeđuju da si niko i ništa ako ne kupiš novi iPhone i da li može zamisliti kakva je ova kamera. Kao što ja sam jedno vreme imao, to je moje bilo kao sad crvene patike, moji neprijatelji su bili pojačala, na primjer, ili tako nešto. Jao, slušaj ovaj zvuk. Isti je kao na onom prethodnom. Nije, da li čuješ ovo? Ne čujem ništa. Ali čuje se toliko megaherce, ne znam, isto je. Ljudsko uho ne može čuti bolje od ovoga. Ovo je maksimum koliko ja mogu čuti dalje odatle. Ne vidim razliku. Platio si duplo više novu stvar, iako ti je dobra bila i prethodna. Tako da negde oni te varaju da je praznina i popunjava se robom. Tako da, i onda imaš ogromne potrebe i onda ti treba i zilion evra. Ma kakve zilion evra? Meni sve treba i meni se sve sviđa. Kako ćeš živjeti sa zilion evra u zemlji u kojoj te može neko ubiti za 100 evra? Pa alo, pretjeli ste mi ovdje spriču da čitaš novine. I to bez evra su ti pretjeli. Bez jednog evra, nemam dinara. Ko slepca ćete živjeti. Živim vam u bataji i čovjek hoće da me ubije. Da li je čovjek? Su ga našli? Našli, znam i jako je. Nije dete? Nije. Psi. Sad je trenutno u kuću pritvor. Ali, i sad ti meni reci, je li bolje da te jure da te ubiju kad si s parama ili da te jure da te ubiju kad si niko i ništa? Ne, to bi ti kaže. Jupi, imam pare, možda mu ubiti sada. Šta, kakve veze ima pare? Ako, brate, imam pare, brate, to je drugačiji osjeć. Onda će te ubiti sa razlogom. Ovako idiot ako te ubije bez para. Pa šta vam imam ubija? Bar je uzio pare. Trči ću, sam ću trči. Sam sebe jedu. Da, to mene ono. Imaš puno pozdrava. Jako pametan čovjek, treba češće ga zoveš u emisiju. Pa često ga zovem. Kaže, Radovan Žile, mene marketing ne može da prevari, jedan par i to je to, nema patike za trčanje. Bravo, Radovan, ti si naš Bob Diogen. Da, to ti je, kad mi saopštavaju patike za trčanje, patike za skokove, patike za futbol, patike za koje... Ljudi, to su patike. I onda kad ja odem u prodavnicu, ja mislim da sam ja smrtni neprijatelj ovih prodavaca, kad počeo objašnjavaju, ja, gospodju, dajte mi od pre tri godine model običan ni za šta, jer ima neki koji je ono za idiote bez novca, i onda mi ono date isti model kao ovaj za
trčanje na prepone za 2020. Tebi je isti model, zato se ne razumeš u to. O, patika puta. Nije to nego zato što ne hodam. što bi ja rekao, kad mi jednom danas zgazi tramvaj, ne može, ti nikad ne hodeš tramvaj, mora da se popravi 12 sprat da bi te našao. A nisi ti Gauda, znači, do duše. Da. Bob, ja sam nekretnina. Bob, ti si Bob Diogen, nazvala te Odeta, tako? Evo, sad ćemo. Ona maca udomljena. Mnogo pozdrava sa Donjeg Dorćola za vas, Darko, i generalnog Boba i celu ekipu Studija 5. Moja bebica Petra postala naša princezica. Evo je Petra, juče sam udomio macu ovu. Evo možeš, dajte režija. Evo je, juče je bila ovde, sedela kod mene na ovoj tastaturi ovde. Vidi je. Kako se već snašla? Pa to je nevjerovatno. Evo je, da ti pokažem fotografiju. Eto ti dobri ljudi, to pričaš. E, pa to je. I nadam se će doći naš kolega, treba i ja danas udomim jednu macu. Ovde. Vidi je, juče je ovde bila. Ovde mi je cijela. Znači... Pazi psiho koji odmah legne na kompjuter. Ovo me legla na komp. Mačka, potpuni zavisnik od kompjutera. Zato pa je poslednje lečenje na Dorću. I drago mi što je tamo završila kod prave osobe, kod Marije. Marija, puno pozdrava, ljubite Petru. Posebno veliki pozdrav Boba, idemo na reklame odmah. Ovaj gospodin je dobra zamena Maret. A nemojte ljudi. E, a kad odem ja, oni obično kažu Marko, je dobro što otiš ovaj Darko, tamo da treba. Kad ode Marko, evo, dobro je što ovaj gospodin došao, daj, to trebate Marka. To je dokaz naše lojalnosti nečemu kao ljudima, razumeš? Mi nismo ničemu lojalni i ništa... Čekaj, da malo pre se grdi ovo što je lojalni vlasti. Prekini sada, naravno da ne treba budeš lojalni. Lojalni vlasti su plaćeni. Idu mi na živce, mi idu. Što se prodaju za 200 dinara, tapšu tamo onom... Idemo na reklame da ne kažem sva šta je. Žao mi je što niste čuli ovo što je sad Bob pričao, kako sam... Aj, kaži bar da sam... E, ko je čuo? Ćelave, si ti čuo? Kaži, je li čovjek rekao da sam heroj? Kako lažeš, džubre, ono ćelavo. Vidiš kako lažu ovi moji. Da, Bob je... Dobro, dve su stvari. Jedna je stvar, ta znači, psihologija potreba koju oni prave kod nas i koje se moraš dobro odbraniti od toga. Znači, šta je zaista što ti je neophodno u životu i šta su ti prioriteti u životu, što je vrlo problematično. Sve od tih patika pa do uspeha, do ziliona novaca i sve ostalo, oni ti predstavljaju kao prioritete. Mi nemamo sve te prioritete i treba umetnost je formulisati šta nam je važno i zbog čega smo srećni ili nesrećni, šta je to ispunjeno ili neispunjeno. A s druge strane, pogledati sebe i to sad opet ti možeš da budeš osoba koja ima puno problema i koja se bori za dobro. Kako ti kažem? Ne znam da li imaš više problema od mene, ne znam da li imaš više problema od bilo koga slušalca. Imaš svoje problema. Vesić ima više problema. Da, on sigurno, ali milion puta ima više problema od tebe. Oni zaista formulišu kao probleme i oni ne uspevaju. Vesić ne uspeva da napravi Trg Republike već koliko dve godine, a ti svako jutro napraviš svoju emisiju. Znači, ti si uspešan čovek u svom poslu. On je neuspešan čovek u svom poslu. Njegov zadatak je da ne pravi probleme i da podigne rejting svojim ljudima. On to ne radi. On pravi probleme i ne podiže rejting, nego izaziva bes i zakuvava čorbu. Što nikomu ne odgovara. Oni bi volili da budu na miru, na vlasti, što ti kažeš da zarađuju pare i da im bude lepo. Ne odgovara im da ih ljudi mrze. Vesić pomaže tome da ih ljudi mrze. Da li ti vidiš da kada Vulin obuče uniformu, onda ga posle toga nema godinu dana nigde na medijima. Znači ono skloni, mislim, molite se oči s tom uniformu, mislim, normalno. Znači tako da negde to će da bude i sa Vesićem. Znači prosto on je neuspešan u tome zato što izaziva negativnu reakciju. Pa znam, ali Vučić izaziva negativnu reakciju. Ne znam, kod moje mame ne. Mislim, ima svoje ljude, a izaziva negativnu reakciju zbog Vesića. Pa da, ali on je majstor isto psihologije i propagande. Ko? Pa Vučić. Ima odlične savjetnike, Tony Blair, ovaj onaj. Znači ima isto je nabrifovan. Pa jeste, nabrifovan je tim informacijama, on dobija zašto je stavio svoje ljude da mu drže. Savjetnik mu je rekao da uzme Tony Blaira, nije to savjetnik, savjetnik je drugi. Ne bre, ima kancelarija Tonija Blaira, oni su savjetnici čitavoj vladi, ne samo Vučiću. Znači to... Verujem da je to, da. Nije, živo istina, mislim, nema tu šta, to se ne krije. To čak nije ni tajna.
Ne bi to sad, ajde, na stranu što je Tony Blair, mislim, bombardovao Srbiju i da uzmemo to. Nego što ti kažem, da bile su te izraelske... Da Tony Blair mi je baš bombardovao. Ko je naredio da se pošalju avioni nego Tony Blair? Ne pričam sad o tome. Pričam o tome kako ima mašineriju propagandnu koja stoji iza njega i tačno zna kako da se ponaša. On poznaje psihologiju ovog naroda. Nemaš, opet imaš istu priču kao ovde. Nema oni najboljeg ilustratora, nemaš propagandnu mašineriju. A plaćaju strane? Što opet ne znači da je dobra strana. Imaš milion zemalja sa milion agencija. Bre, Trumpu, bre, ljudi. Šta? Obami su radili, bre, ekipa koja mu šatiraš. Kome, Trumpu? I Trump je car. Baš ima dobru propagandu, svi ga vole, ili tako? Pa njemu je to cilj. On ide na tu foru kao ha, ha, Kabadahija, ja, most, dižem zid, ne može Meksikanci. I zavadi je sa svima, uključujući se 90% Amerike. Koja isto ima problem kao ovde 90% ovog populacije koja je samo tiha i ćuti, koja nije ekstremna, pa šta da radi, nego se stidi Trumpa. Znači, ne, pa Trump je najgore. Pa ja se stidim Vučića. Da, to nije... Reklame? A ne, kraj. Za kraj? Kako kraj? Nisi treba promeniš Trumpa. Upravo kida emisiju. Sljedeći gost, otac Grigorije. Kut Trumpa pobjenu smo, majka. A dobro, dakle ne bi imali vremena, viš da bi već smo premašili vreme, ali mnogo mi je drago što si bio gost, voditelj, Bob Živković. E, mnogo bilo dobro s tom pričati. I puno ti si mudar, bro. Nisam mudar, nego ti praviš velike greške. Nisam mudar, na dobro, da, ovo su bazne. Jeste, lepe si stvari rekao, pametne, ima tu mnogo toga pametnog da se čuje. Sad, fora je to primijeniti. Čekam jednog dana jednu priču o normalnim stvarima, da dođeš ovdje i da pričamo šta se lepo događa. Nismo pomenuli zlatno, jesmo, pomenuli smo zlatno pero, pomenuli smo sajam, to su događaje kojima treba pričaš. Pa dobiju samo knjige lepe stvari, ajde pričamo nekada, ali nema ih. Znači, kad je neko pomogao nekome... Ajmo pričamo o medicini, ali glupo je si ilustratorom, tako da onda moraš o knjigama. Znači, Zlatibor Lončar. Ovo je... Rekao sam o medicini, ne o tome. Ovo je mesec kad se priča o knjigama. Ovo je sad... Beograd, to je najljepši period u Beogradu, je sajam knjiga i to je jedini trenutak kad bi trebao da pričaš o knjigama sad. A ljudi čitaju... Šta misliš ovako nebitno, nevezano? Vezano za sam knjiga. Jer ljudi više pričaju da čitaju nego što čitaju. Sad se plašim da imam predivnu priču o tome, a mislim da nema vremena da ću početi pucaju od mene, od ozgo. Čitaju užasno, ima festival na pola puta u Užicu i Ružica moja koja pravi festival u kome ceo grad učestvuje, u kome stotine i stotine, dve škole dece učestvuje u čitanju knjige, gde biraju pisa, gde zovu pisa iz celog Jugoslavije, gde se pet dana, verovatno, kompletno Užice je samo u čitanju, gde je njihovo pozorište, ne može da se ide da se piški za vreme čitanja, koliko su svi prolazi, su zauzeti decom koji sede na podu, dupke puno pozorište i slušaju pisce koji čitaju svoje knjige. Pet dana, pet noći žive od toga. Kako se radi sa njima, šta je prioritet tamo, oni nemaju najvjerojatnije nijedne crvene patike u tom pozorištu, znači šta je ono što im je bitno, oni su odredili, ti ljudi, profesori koji rade sa njima, oni pričaju o knjigama, pričaju da je čitanje važno, deca su probala, svidjelo im se, je normalno da će im se to više svidjeti nego da gledaju emisije sa Vesićem, i ceo grad živi za knjige i živi od čitanja, tako da negde je pitanje kada neko odredi šta su prioriteti i šta je to bitno i kako da vaspitava decu. Taj grad raste u književnosti. Uspeli smo na kraju da pomenemo čak i ovo. Mnogo predivne priče, tako da ova emisija bi ne bi bila dovoljna za priču na pola puta. Ali doćeš ti ponovo, nadam se, i to vrlo brzo. Ako nas nisu ukinuli sad zbog vanšta. Ukinuli zbog tebe i mene. Pa vidiš ti što radimo ja i ovaj moj kolega koji je bolestan, koji ima temperaturu od silne priče. Ti misliš da je bolestan? Dobio temperaturu od Vučića, od Vesića, rekao mi sinoć o čemu se radi. Hvala Bobu Živkoviću, bio je to Bob, veliki gost, voditelj ovog jutra. A mi se čujemo sutra, nadam se će Marko doći, ako ne, neće doći ni ja. Ne mogu više. Doći ja umjesto sva obojice. Dođi ti, jednako si pametno. Sutra prelistavanje. Da ba nešto ljudi pametno čuju. Čitam Tolkien uvijek. Hvala ti puno. Prijetno i čujemo se. Hvala režiji, izvinjamo se što malo smo ovako premašili vreme. Hvala. Sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi. Nezaustavljivi. Ništa ne može da promakne.
Oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj.